gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Vreme je za naše prijatelje Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. Bioklinika Citrex Forte, prirodne kapsule za mršavljanje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula, izgubite kilograme i celulitu s Citrex Forte. Citrex Forte iscediće vas kao limun. Sa nama su i sportske kladionice Soker, koji su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki džekpotovi, sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravom mestu. Prijatelj emisije je kompanija Moravka sa svojim proizvodima. Bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za sve one koji žele dodatno da se zaslade, dok prate naše večerašnje takmičenje, tu su wafer napolitanke. Auto Čačak, generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda dodeljuju automobil Škoda Skala. NET TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Znamo da je to jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov Sports Cream preporučuje se kod reuma, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Fast Energy podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervanasa. Fast Energy. Poštovanje, dobrodošli u Zvezde Granda, treću emisiju šestog kruga ovogodišnjeg takmičenja. Tako je, večera se svode svi računi i dobit ćemo konačan spisak svih onih koji će ili su već i potpisali ugovor i samim tim otišli u četvrt finale emisije Zvezde Granda za ovu predugu sezonu u kojoj se družimo od pre dve godine, tako je. A o tome će odlučiti ko? Dragan Stojković Bosanac. Đorđe Dalić. Ćao. Violeta Viki Miljković. Dobro veče. Crvena majica, crvena haljina. Na radost. Crvena obuci, na radost. Ana Bekuta. Dobro veče. Jelena Karleuša. Dobro veče svima. Dragi Mikole Pilampi. Ja sam Nikola Pilampi. Nikola Pilampi. Dobro, ajde ti onda budi. Jana Pelkonen. Jana? Pelkonen. Sviđa mi se. Dami i gospodo, na današnji dan, pre 14 godina, kad snimamo ovu emisiju, pobedila je sa molitvom Marija Šerifović! Hvala svima, pozdrav. Stari se, stari se. Evo, Miku i Jana te pozdravljaju. Čak su se i oni iz Helsinki. Jesi sećaš Štartfall Arena kakva je? Sećam se, sećam se. Tada je imala 14 godina. Dobro, bilo je još dete. 22. Dobro, dobro. Imamo i tu grand produkciju, našu divnu. Naravno, divu Snežanić Đurišić. Dobro večer. Dobro večer i vama. Aleksandar Milić Mili. Dobro večer. Dobro večer. I Saša Popović. Dobro večer. E, možemo da tražimo našeg pobednika. Da nastavimo u potrazi za našeg pobednika. Da, naravno. Krećemo punom parom, ajde. Koncentracija, možda je to ključna reč u ovom trenutku, jer od prvog para i kako lestvicu oni postave, svi naredni parovi će se nizati i verujemo samo u pozitivnom smeru. Prema tome, nama je ostalo da vam još jednom poželimo dobrodošlicu u Zvezde Granda. Marijana Čobanović iz Subotice i Hamza Sokolović iz Konjica. Kreće Marijana prva, u timu Jelena Karleuše. Bato, bato, lepa Brena, prva pesma.
ove mlade dame iz Subotice, pored mene Marijanina drugarica, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Šaljite dobru energiju ka vašoj drugarici. Uvek. Slatko svađano, slatko uče, slatko svađano, mnogo vrediš zlatni dečko moj, naše usne u poljubac spoj. Smokni me, smokni me, smokni, u obrašić rumeno beli, stavi mi, stavi mi, stavi, na usne poljubac vreli. Bato, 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 ti si moje zlato, ruci ti spavam, ja te obožavam. Dobro, malo ocenjuju, gledaju, što se kaže, tek se zagrevaju. Da, prva je. Ali samo ovaj, je sad nivo pažnje povećan, pojačan malo. Jes. Ti bi teo njoj, a ne vredi, ti si uspeh moj. Bato, jesi da znaš, drugoj ne smeš ni osmeh da daš. Cmokni me, cmokni me, cmokni, u ogrošić rumeno beli. Stavi mi, stavi mi, stavi, na usne poljubac vreli. Bato, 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 ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Bato, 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 ti si moje zlato, ti spavam, ja te obožavam. Bato, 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 ti si moje zlato, na ruci ti spavam, ja te obožavam. Bato, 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 ti si moje zlato, ruci ti spavam, ja te obožavam. Hamza Sokolović iz Konjica, kod Bosancu timu Mama i sestra, Karić Džinović, prva pesma. Ali je bilo cuge, one hladne zime, ti me ljubiš, znaš, pa nestaneš. Ako nemaš kuda, opet mi se javi, ja ne mogu dana bez tebe. Peva ovaj, peva, peva. Ali je bilo cuge, one hladne zime, ti me ljubiš, daš, pa nestaneš. Ako nemaš kuda, opet mi se javi, ja ne mogu dana bez tebe. Sjećaš li se one noći kad si meni rekla ne? To su bile moje oči što su s tobom plakale. Sjećaš li se Bosanac, egzaltiran, oduševljen, navija i dalje nemamo glasova. Ponovo Marijana Čobanova iz Subotice. Ljubav fatalna, Cesar Znatović, druga pesma. Drugarica je tu koja je daje podršku, navija. Muški deo žirije nasmešano vamo. Đole i Mili, Viki u igri. Opravdano. Inače, Marijana je našla svoju ljubav fatalnu. Srećno udata, ima dete. Ja te volim čak i kad si u Parizu. U New York da odeš, bio bi mi blizu. Ja te volim čak i kad si u Londonu, jer i u Londonu, u mom si fazonu. To, to je ta ljubav fatalna, zbog nje više nisam, nija normalna. To, to je ta kulminacija, sve su druge njena imitacija. Da vidimo, igra Jelena, mentorka, sad bukvalno ono, sada i Bosanac i Jelena kao treneri,
unose sebe, ono, ko Mourinho, Klopp i ekipa, Guardiola. To vidim. Napadaju sve, bore se za svoje takmičare. To je ta ljubav fatalna, zbog nje više nisam, nija normalna. To je ta kulminacija, sve su druge njena imitacija. Bravo! Hvala Marijana, čuli smo je. Interesantno je da još uvijek nema glasova, prošle su tri pesme. Hamza Sokolović kreće sa svojom drugom pesmom. Mirjana, Predrag Živković, Tozovac. Nažalost, više nije Tozovac sa nama, ostale su njegove pesme. Evo, i Hamza izvodi jednu od njih. Ja svake noći sanjam najlepše oči tvoje. I želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne molim. Mirjana, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja, da te volim. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, teško je trenutak i reći ću da je to to. Pa ja moram da kažem da je to to i verujem da ste uradili ono što ste i želeli. 4-4. Dakle, Marijana Čobanović Subotice i Jelenina predstavnica u ovom duelu je ujednačeno dobra sa Hamzom Sokolovićem, Bosančevim predstavnikom, dolazi iz Konjica. Prema tome, sa po 4 ova glasa možete da odite jedino u Baraž, pa da se tamo još jednom možda izborite za plasman u naredni krug. Za sada tako stoje stvari. Uff. Bato, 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 ti si... Bato, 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 da. Da. Dobro, ajde da čujemo mi ove što nisu dali glasove. Bato, bato, to me interesuje. Da čujem prvo Đoleta. Zašto nisu dali? Ne, Đoleta prvo čujem. A, Đorđe. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja, kandidatkinja broj 1, ne mogu da dam glas kada neko dođe u šesti krug i ne zna gde uzima vazduh, gde ne uzima vazduh. Cele reči izbacuje. Nijedno ja otpevala nisi u pesmi koja je u tom žanru muzike himna. Nije ja, to mislim da je ono, greška koja može eventualno da se progleda u trećem ili u četvrtom kvalifikacionom krugu za nekoga ko je tek došao da se bije protiv ovi koji su prošli celu sezonu. O tvom izgledu, tvojoj sceničnosti, lepoti, celom fazonu koji si uradila, glupo je raspravljati. Ti si nešto što je pojava potpuno fascinantna. Dobro. Međutim, dobro, nemoguće. Kad je u pitanju kandidat broj 2... Dobro. Toliko te trema ubila, toliko je to nedorečeno. Pevački. Pogotovo prva pesma, tu nema da se izmišlja topla voda. To se zna kako se peva. Da se ti baviš nečim gde se daje bilo kakva šansa za nekakav fazon ličnoga, pa da kažem u redu. Ali to mora da grmi. To mora da grmi od početka do kraja. Đole, da je trema. Ta pesma se peva tako kako je on Ma nema, otpeo. Nemaš power. Tu nije bilo snage. Tu nije bilo snage. Čekaj, nije bio na času. Bio si u beku non stop u odnosu na nju. Govorim ti kao da si došao by the way da otpevaš. Dobro, si dobro. Ajde čujemo sada. Čekaj, daj da čujem. Ajde bre, Đorđe. Govorimo prvo. Prva pesma njegova. Šta kaže Mili? Vanili. Marijana, gledaj, srce me boli što ti nisam dao glas. Ja. Pa vidi, kralju, pa to je. Srce pa to je reč
rečenica koju smo čekali na početku ove emisije. Pa nije majka karala sila što se kockao, nego što se vadio, to znaš. Ja to uvijek govorim. Najveći što što nema srca, pa može da kaže. Moraš da imaš srce da te bolelo vreme. Jel vidite, narode, kako Mili jednom rečenicom podigle divnu atmosferu ovdje. Nastavi, Mili, u tom fazonu. A što se tiče Hamza, moram da ti kaže jednu stvar. Gledaj, Bosanac ima malo kandidata svojih. Ali gledaj, svaki koji izađe, to je kao harfa da svira. Tačno se vidi gdje je gošta i ti si lepo to otpevao. Samo što nema glasa, znaš, od Milija. Ali nije to bilo onako kako znam da bi on bio zadovoljen. Dobro. I to je samo to. Je falilo to za sedmi krug, nije dobro. Dobro, hvala. Ajde, Mili, da brojimo do pet, da vidimo. Jedan, dva, tri, udari. Četiri, udari. Pet, da glasam. Da glasam. Dobro, Maro, izvoli. Ja sam dala kandidatima glas misleći da treba da idu u baraž i da to treba da se desi. Sad, da li je Mirza bio na visini zadatka, ne znam, ali... Hamza. Izvini, molim te, izvini. Hamza. Ne znam ni šta sam rekao. Sadik, izvini, Hamza, molim te. Bilo je minimalnih grešaka na ulasku u prvoj pesmi, pogotovo. Eto, to je nešto što mi se nije dopalo, ali ti to tako pevaš, što si tako pevaš, ja znam, nije mi ništa žuljalo nešto preterano, zaista nije. Hvala. Sa druge strane, Marijana Čobanov, ja moram da budem iskren i da kažem da ovo je neki treći krug u kojem ti, Marijana, osim scenskog izgleda ne doprinosiš apsolutno više ničim. Kada je pevanje u pitanju, tu je stagnacija i tu se ništa ne dešava. Onu modulaciju u prvoj... Prošli krug ste me baš pohvalili. Eto, okej. I to se desilo. Znači da sada nešto se nije desilo kako treba. Definitivno ona modulacija u prvoj pesmi, horror film. Ali evo ti glas. Marijana, ti kad bi vežbala, devojko draga, kad bi vežbala dovoljno... Pa što najgore, verovatno i vežbala. Ja ne znam šta vežbate, kako vežbate. Čuje se da ti to nisi dovršila. Ti si to sve načela temu, ali nisi... dovršila i nije izgledalo, nismo čuli to što treba da čujemo. Ja moram da vam kažem... Ja za tebe uvek navijam. Na šta je problem sa njima? Kad dođu do šestog kruga, oni misle da već znaju sve. Ma kakvi to? Ne, ali to je 70% kandidata se tako ponaša. Ali mislim da te isputavala malo onaj plašt i jeste, i nije ti... Bila si bolja u drugoj pesmi. A možda je i svesna da nije onaj refren sa vazduhom kako treba, pa i to doprinelo da se... A ne, ljudi, samo da vam kažem, ona je sa plaštom trebala da peva Fatalnu ljubav, a ovako je trebala da peva Bato Bato. A jeste, ali to su Brena i Cica. Pa da, zato što je prža pet, da bi mogla da... Koje posljedujem na celom Balkanu. Ali Marijana, radi, vežbaj, to je osnova svega. Vežbaj, jer ti to možeš, ali si malo lenja. Dobro, Ana, imamo i drugog kandidata. Imamo i drugog kandidata koji je bio divan i za kog tvrdim da otvori vokal A, ti ćeš biti vanserijski pevač. Možda nisam raspio kroz bio. Ne, nema veze sa ti. Pa sam ti rekao da pjevaš od Konjica do Beograda. Ne, se raspjevaš. A, izvodiš negde odavde. A. Vilica. Moraš A iz pluća, iz dijafragme. Hamza! A! Hamza, Mirza, Sidik, Sadik. Inače mi se dopada i tvoja boja i ritmika i sve. Ali poradi na ovome. Možeš. Dobro, da čujemo sada gospođu Jelenu. Pa, ne mogu da kažem da sam nezadovoljna sa četiri glasa, zato što je ovo stvarno visoki moment takmičenja, gde se sada već peva ozbiljno i gleda se na svaku, traži se dlaka u jajetu. Tako da četiri glasa uopšte nije loše. Obraćam se mojoj kandidatkinji. Oni znaju nekad da budu tako nakrivo nasađeni da mogla si da prođeš i sa dva. Tako da je to dobro. A mogla i sa šest. Za malo. Sve zavisi kako smo raspoloženi. Tako je. Dobro nam je ovo prošlo, znajući njih. Ti si moj ozbiljan, dobar kandidat. Mnogo se trudimo, mnogo radimo. Teško je ponoviti ono sa probe na sceni, pogotovo kad imaš i krunu, i plašt, i tremu, i velika očekivanja treba ispuniti.
ti si divna, prezgodna i ako prođeš dalje, daćemo sve od sebe, naravno, prođeš dalje, moramo za sledeći krug da idemo na sve ili ništa i da pokažemo da, da ti te kako vežbaš. Dobro. S druge strane, imamo i kandidata. Imamo nema potrebe. Ne, htela sam da ga pohvalim. Pomože. A nema potrebe. ti kada hvališ, bolje da... Nije, evo, htela sam Mirze, jel tako? Hamza. Htjela sam da kažem Hamza, ali bila sam sigurna da ćeš mi reći Mirza. Da, je Sidik. Bila sam sigurna da je Sidik. Tako da sam birala jedno od ta dva. Znači, Hamza, je li tako? Jeste. Dobro. Da. Sokolović. Mirza. Slušaj Mirza, da ti kažem. Ti si neosporno fantastičan pevač. I daću ti jedan mali savjet da se ne bi utopio u more onih koji jako dobro pevaju i ništa neće napraviti u ovom poslu. Ja mislim da treba da skineš naočare za vid. Prvi put ih je stavio. I dobro mu stoje. Da. Dobro mu stoje. Šta je? Da promeniš styling. I si prvi put stavio. Ja mislim si još... Jeste, prvi put. Prvi put, da. Prvi fora. Da. Naočare su fora. Jel to si hteo? Jeste, naravno. A ja šta? Vidi, nikakva je fora. Nikakva ti je fora. Nije ti uspela. Hvali, ajde. A daj skini naočare, da vidimo sad bez naočara kakav si. Da vidimo, čekaj, divo. Vrati naočare. Ma bolje, vrati. Samo ne vidi, znaš, onda. Dobro, možda mu i bolje. Nađi način da... Bolje vidiš. Mislim, ako hoćeš da uspeš u životu, u ovom poslu i tako dalje. Moraš da shvatiš da savršen, a ti stvarno dobro pevaš, eto, to sam htjela da ti kažem. Hvala vam puno. Ali vi svi hoćete da budete zvezde. Pa zašto si došli? E pa, baš zato što si zato došao. Topovsko meso mi... Da, nešto treba da uradi, pa upravo je. A šta? Da ne, Popoviću, stalno da se petljaš ti u nešto što... Ti si ovde... U nešto što ne znaš što nisi napravio. Ja volim zvezde. Prvo, da vam kažem, ja Hamzu volim, zaista. Hoću da kažem, ja Hamzu volim, on je prošle sezonu bio kod Snežani kod mene, on dobro peva. A Marijano više volim, mislim, vidi kako je. Ja ne bi isključio televizor, kad je Marijana nastupa, nema teorije. Ona bolje peva. Ne, nisam pričao o pevanju, ja samo govorim... Bukvalno i ovo njegovo snebivanje ovako s nogice na nogicu, kako mu je neprijatno. Toliko mu je neprijatno i ne znam kako da ti pomognem ja, evo, lično. Ma da snimi dobru pesmu, da mu posanem. Ajde, Boske, da čujemo još tebe. Molim se da ne odugovlačimo više. Prvo, prezime Sokolović. To je... Sokole. Kako? Hamza koji ide iz kruga u krug kao brzi voz. Treće, podignut ćemo u baražu tonac pola tona pjesmu. Čuješ? E. I četvrto, bio si stvarno pjevački superioran i dobar. Međutim, put učini svoje. Nije to samo da puta. I ja bih htio reći da za tebe se ja ne sekiram. Popović je ovdje. Čim kaže ovako, ja znam da će biti... Čekaj, ništa od njega. On uopšte nije trebao da peva večeras. Oni mogu ići odmah. Pa ne, treba si da mu pustiš, je li on iz Konjica? Jeste. Što on ispustio tvoje konječko kolo da je odigrao ovdje i to je to. Koliko imate vi pregleda na solističkim numerama i toga? Na milione. 50 milijona. Na milione. E, ja imam sigurno 2-3 miliona na kolo jedno konječko. Bravo. A vidit ću vas bez teksta da nešto otpjevate koliko ima. Koliko imam Popoviću, molim? Čekaj da nađem. Da vidite šta je zvijezda. Popović je arhiva. Da vidite. Ne, otiše na YouTube. To da je pevala Marijana, brate, dobila bi po 12. Čekaj, ti sa 50 miliona koji ti ceca pjeva i platite. 3/4 uplatite para. Ne plati mi. 11 miliona na kolo, pa daj ovo. 11 miliona konjičko kolo. Neću više da vas vidim. I ne treba, bravo. Ti, moja duša, te poljubim u obraz. Pa to je realno. Ja, to je realno. To je zvijezda. Što si mu dao tu jedinicu sale? Malo je to ako ti zvijezda. Zamisli da sam... Zamisli da sam... Kako ide to kolo? Zamisli da sam progovorio 110 miliona. Čekaj,
čekaj. Kako ide to kolo? Ratatatati, ratatatara. Pusti ga malo, molim te. A to je on smislio. Pusti ga malo tu. Nek čuju, ne mora ići u snimu. To je on napisao 25. Ali to je prije godinu dana. Da jedno narodno kolo, pogotovo konjičko, ima 11 miliona pregleda. To je stvarno. To je realno, pa to je Bosanac, brat. Da nema ni jedna instrumentalna numera na ovim prostorima koja ima toliko pregleda koje je moje prostor. Ali to je zato... Obori! Samo ti kažem. To je to. Mili, idi vežbaj kući da postigneš nešto. Samo ti kažem, ali to je zato što je od toga 8 miliona puta Bosanac kliknuo. Nažalost, Bosanac samo trpa sebi, a ne drugima. Samo kliknem, sad ću zaraditi. Deco! Iako je takav rezultat 4-4, da niko nije otišao direktno, neka je nama Dragan Stojković Bosanac večeras izuzetno duhovit. To govori u prilog tome da će ova emisija zaista do kraja doživjeti neku ekstazu, ide ćemo u kom pravcu. U svakom slučaju, hvala na svemu ovome. Idemo dalje sa muzikom. Tek je početak, oni se tek zagrejavaju. Evo ih, evo ih! S jedne strane Novica Bulatović, s druge strane dva brata, Aleksandar i Dimitrije. Novica iz Podgorice, 30 godina, u timu Viki Miljković, 1000 suza majko, pesma Miroslav Ilića, hvata ritam Novica, sa osmikom kao i uvek. Ovde su drugarice i brato tetke. Ne pitaj me, ostarela majko, ne pitaj me gde sam do sad bio. Otvori sinu svom, vrata doma svog, ja sam majko srca ranjenog. Ona mi je sve, ne mogu bez nje, otvori majko, majko shvati me. 1000 suza majko, skriva. Oči su njene, rastanak dok su svirali, samo za nju i mene. 1000 suza majko, skrivale oči su njene, a kako je srcu mome, ne pitaj, ne pitaj mene. Dobro, pozitivan osmeh. Pekao je dugo zanata ovde kod nas, nekoliko godina. Tako je. Bilo je tu i lepih i tužnih situacija, sad se bori pravo. Tako je. 1000 suza majko, skrivale oči su njene, rastanak dok su svirali, samo za nju i mene. 1000 suza majko, skrivale oči su njene, a kako je srcu mome, ne pitaj, ne pitaj mene. Ne pitaj mene. Hvala, aplauz, idemo dalje. Prebacujemo se do Kovina. Aleksandar i Dimitrije Kazić. U timu su mladog menadžera Aleksandre Saše Popovića. Novi jedan lik na estradi. Idoli. Ti si moja čokolada, ja si tvoja čokolada. I da nisi tako mlada, ja bi te ljubio. Ti si moja čokolada, ja sam tvoja čokolada. I da nisi tako mlada, ja bih te ljubio. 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 Evo ga, Đorđe David voli čokoladu i dao je glas, voli Idole i tako dalje. Tako da, evo imamo za početak Blues Brothers. Ti si moja čokolada, ja sam tvoja čokolada. I da nema ovog gada, ja bih te ljubio.
moja čokolada. Čoko, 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 čokolada. I da nema ovog gada, ja bih te ljubio, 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 ja bih te ljubio. Hvala, idemo dalje, prebacujemo se ponovo do Podgorice. Novica Bulatović, Lepa Vlajina. Još jedna evergreen pesma narodne muzike, Predrag Živković Tozovac, Daje Ritam i Popović i Viki Mentorka na zvižduku, solo Đorđe David, Lepa Vlajina, Zvezde Granda, šesti krug. Iz krajine Lepa Vlajina, srce mi je samo mila. Iz krajine bićeš moja sva. Oj, Nino, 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 uzeću te ja. Oj, Nino, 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 bićeš moja sva. Ajmo solo, na solo harmonici Saša Popović, ritam Viki Vinković, zvižduk Đorđe David, igranje Jelena Karleuša. Uzeću te ja. Oj, Nino, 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 bićeš moja sva. Oj, Nino, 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 uzeću te ja. Oj, Nino, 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 bićeš moja sva. Hej! Bravo! Vidik, molim! Idemo dalje. Zenica Blues, Zabranjeno pušenje. Druga pesma koji nam izvode dva braća. Zenicu, kada pođem ja, prati me peše s rotova. Okruži sudija, reko 12 godina, 12 godina, strog zatvora. Okruži sudija, reko 12 godina, 12 godina, strog zatvora. Imamo i zatvor na sceni, jel? Tata i sin, jel tako, prijatelji, jel? Prijatelji. Ej, ljudi, iz filma Pljačka trećeg rajka. To žena je moja sudbina, ženu mi krećo kak i ja. Krećo kak i ja, presudila mu čak ja. Ne razumiješ ti to, druže, sudija. Krećo kak i ja, presudila mu čak ja. Ne razumiješ ti to, druže, sudija. Opa, idemo lagano. Da, tu. Glavonje i Kalauz. Glavonje i Kalauz. Da, oni su iz Kovina, do duše ni Pančevo nije daleko. A znamo šta je u Pančevu, jel? Zenicu, mrzim svaki kamen tvoj. Zbog tebe ja mrzim život svoj. Ko preživi 12 godina u kape domu Zenica, ta je pravi hađija. Ko preživi 12 godina u kape domu Senica, da je pravi hađija. Razuje me jedna istina, iz kape doma vratit ću se ja. Ali hađija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Kakva vesela pesma! Ali hađija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Zapara se niko ne vraća, zapara se niko ne vraća. Ovdje! Bravo, bre! Bravo!
momci, ovo je šov. Ovo je šov. Evo ga, žena šest, ipak. Pa to se odnosi na sve vas. Bravo. Šest, šest. Drugačije nije moglo ni da bude ovde. Bravo i za Violetu, bravo i za Sašu Popovića, obzirom na to da on vodi računa o Kazićima. I ja bih mu sad postavila pitanje, gde su ti vaši narodnjaci, gospodine Saša Popoviću? Ne samo to, nego peva čovek prateće vokale ubi ovde. Svi sve smo prepoznali. Dobro, ajde, ugasite ove... Pa nego što kolege glasaju, znajte da će on svoje pustiti i u baražu. Pa gledajte koga ćete da pošaljete u baražu. Što ću ja pustiti moja? Znači, Viki, sad ulazimo na oči... Ugasite ove, ugasite tastere, ajde. Ona mora nešto seljački, onako da doda. Ajmo sad pokazati atmosferu, ajde. Da, čuti. Ma glasajte kako hoćete, mene baš briga, ajde, šta? Idemo, 3, 4, sad! 4-2 za Novicu Bulatovića. Dakle, ipak će Novica potpisati taj ugovor. Čestitamo. Bravo, Novice. Evo, prilazi i tvoja mentorka. Bravo. Pošteno su pobedili i šta ima sa to? Hvala od srca. Bravo, aplauz. Tako je. Možda ste očekivali drugačiji ishod, ali dobra stvar u cijeloj priči je što ćemo ponovo čuti pesmu zabranjenog pušenja. Prema tome, bravo i za braću Kaziće, Dimitrija i Aleksandra koji su očekivali to uradili. Mirna. Je li to okej sad? E, hvala. Je li u redu? Je li u redu? Sve to. Dobro. Samo komentari... Ne, danas me ne boli kičo. Ana, izvoli. Glasila sam za Novicu u preglasavanju, naravno, zato što... Mada nisam oduševljena kako si pevao danas. Iako su nas momci više zabavili, ali ti si bolji pevač od njih. To mora da se kaže. Oni su zabavljači, oni su i odabrali takve pesme i svaka čast momci za trud, za rad, stvarno ste. Danas ste nas zabavili, mene makar prezadovoljna sam vašim nastupom. Lep početak. I to je to. Hvala. Dobro, Boske. Ja sam... 1-2. 1-2, dobro je. 4. Ovako, bili ste dobri i prvi i druga dvojica. Što kaže, i dvojica, ja i babo sami. Ovako, Novice, mislim da je ovo jedno od najlošijih tvojih pjevanja. Ja nisam htio da kvarim devojačku sreću Viki u startu, ali prva pjesma je bila kompletna, niska, neubedljiva, bez uvodnog trilera. U drugoj pjesmi mogao si nasnimiti onaj drugi glas koji bi te ne bi bacao one skoko, odnosno, to je u prvoj, jel? Gde je već? 1000 da, da. Mogao si dosnimiti taj glas, a ne skakati, ostavljati prazninu. Tu si bio nesiguran na ti skokojo. Nije mi se dopalo i jednostavno su te... E sad, dolazimo da ja sad pričam nešto što se ne očekuje. Ako je Zvezde Granda, onda je ovo bio pun pogodak, onda je ovo bila zabava, onda je ova bila razdraganost. Kod dvojice u dvojici je bilo rad, pun pogodak i potpuno neočekivano za njih ovo. I evo vam aplauz, bravo, da se ne izvrnete ruglu, da se ne izvrnete ruglu kao što se očekuje, pošto ste vi deklarisani narodnjaci. Ja vam čestitam i imate uvijek podršku od mene. Ja bih samo repliku na Bosanca. Ne možeš repliku kad dobiješ, onda ću ti ja tebi repliku dati. Maro. Ovdje je samo bila stvar da li ću glasati za muziku ili za zabavu. Evo, opredelila sam se za kandidata broj 1, što uopšte ne znači da nisam mogla da dam i dvojici. Bili ste odlični večeras i stvarno ovo što radite sa Sašom je odlično. Jako zabavno. Bravo. Hvala, Marija. Dobro, Jelena? Ja sam dala jedinici glas zato što sam smatrala da će svi glasati za dvojku. Eto, to sam ja negde osjećala da će se tako desiti, a ti si odličan pevač, jeste mnogo smaraš i tako dalje, ali... Ma ko smara? Ali, dobar je pevač. Zašto smara? Pa te pesme se tako pevaju, ne razumije. Ali energetski jedno ozbiljno smaranje. Jest. Imam jedan predlog za Sašu Popovića. Kaži. Sada, kada si jednom nogom u penziji... Imam ideju... Sa obe noge, bre, kako se jedno... Čime bi... Jednom nogom.
čime bi ti mogao da se baviš još? Još posle yes, ovog Zvezda Granda i tako dalje. Da šta bi ti mogao u penziji da se... I smislila sam. Dobro, čujem. Ti bi trebao da se baviš muzičkom produkcijom. Pa to radi ceo život. Pa to da radim od prvog dana. Život radi. Ne, ali da zaboraviš na penziju, mislim, to ti uopšte, stiže, pa ti stiže. Uopšte kao da se ovih 151. godina nije desilo. I da kreneš ti da prijatelju da nastaviš. U 21. veku. Iz početka. A znaš zašto? Nikad neće otići u penziju. A znaš zašto? Zato što si ti, u stvari, svež. Toliko talentovan, svež, da. Mlad u glavi, Maja. Pun ideja, neiskorišten. Bezobrazan. Bezobrazan na najbolji mogući showbiz način. Pa pogledaj ti šta radiš Mato. Od ove dvojice. Mato. Odrtaveo. Pa, Đoli, izvoli. Ja ću jednu rečenicu da kažem, možda mi nećete verovati, ali to je jedini moj razlog. Prva pesma, odmah sam se setio grupe Idoli. Da. I setio sam se SKC-a. Ja dugo nisam video zajedno Šapera i Krstića do večeras. I želim da još jednom večeras vidim Šapera i Krstića ispod ovog Zvezde Granda. Eto, fora mi je pa, da... Dobro, je samo pitanje, oni su imali dve brze pesme. To sam rekao, prošli put će biti dve brze pesme. Pa i to jeste. Pozdrav. Pa ćemo odlučiti da li prva ili druga. Meni je ovo fenomen. Meni su ličili na braću blues kad su krenuli. Tako je. Meni ali nemojte bežati od sporih pesama. Od kad su pevali pesma grupe Legende, ja sam se... E, vidi, to je najbolje njihovo izvođenje. Kandidat broj 1, kupio si me drugom pesmom i to je to. Dobro, Sneška? Kandidat broj 1 je pevač, to je sve lepo. Odlično je bilo. Ja sam dala pa ovoj dvojici glas, jer su me beskreno zabavili i smatram da bi trebalo da budete i u finalu, jer to što vi predstavljate treba da postoji čak i u onoj finalnoj večeri po mom mišljenju, jer mislim da je zabava nešto što je... Da, imate dobrog mentora za te stvari neprikosnovenog, tako da, da ne brinem za vas. A ti si odlično pevao. Uz ove male korekcije na koje su ti ukazali, ja sam pa dala glas pored ovoga ja što sam nešto kazala... Čekaj malo, Viki. Pored ovoga što sam već kazala za ova dva kandidata, ja sam, kako Jelena reče, obrnuto mislila da će svi dati kandidatu na jedan, pa sam eto dala vam, ali svakako ste oba, sva trojica za finale po meni. Hvala. E, Đorđe je pomenuo grupu Idole i Šapera i Krstića. Ja sam 100% sigurna da se pesme Idola nikad nisu izvodile u Zvezdama Granda. Nikad. To pod jedan. Nisu ovaj prvi put, da. Prvi put, tako je. Eto. Pod dva, ja sam 100% sigurna da i Šaper i Krstić gledaju Zvezde Granda. Naravno da gledaju. Kao što se eto naročito nedavno desilo da imamo potvrdu da i velike glumačke zvezde gledaju Zvezde Granda. Naprimjer, Rade Šerbeđija koji nas je javno pohvalio. Svi gledaju Zvezde Granda. I time upio takvu jednu šamarčinu svima koji imaju predrasude prema Zvezdama Granda na tako jedan carski, kraljevski način. Jedan veliki pozdrav za legendarnog Radeta Šerbeđiju, našeg velikog holivudskog glumca. Koji je javno i malo onako nakon predrasuda rekao da gleda Zvezde Grande i da uživa u tome. Ma najviše nas gledaju oni što kažu da ne gledaju. E, iskreni mogu da budu samo velikani. Samo velikani su iskreni. Tako je, samo su veliki iskreni i svi gledaju, a kažu, pa ja to nikad ne gledam, ali eto tako slučajno nekad kad naleti. Tebe niko ne gleda, ali jedna upravo svi gledaju. Dobro, samo da vidimo, čekajte moment. Samo da pitam ovu dvojicu, koju hoćete pesmu da pevate u baražu? Drugu. Drugu, molim. Drugu. I ja sam za drugu. Drugu, sad malo ja. Ovako, momci, bili ste fantastični, slažem se. Ne, čekaj, stani, izvini. Ne, prvu. U finale Krstića i Šapera ne pevaju. Ja sam ja čutala dok su oni pričali. Izvini, Viki, molim te. Neću da ćutim uopšte. Dobro, okej. Mislim Viki, Rade Šerbeđija je promenio kanal sada. Ma ćuti ti, Rade Šerbeđija, tebe, ako je pozdravio, nisi se popela na Mars. Ćuti ja više. Veri, ja sam znači, niko srećna. Ajde, a on to zbog mene gleda, a tebe slučajno ne izgleda.
Nažalost, što nije nas. Zbog mene gleda, tebe slučajno zapazi, jer si plava, imaš tu potu. Jeste, rade, žena ti je samo zbog toga zapazi. Naravno, vi treba da idete u finale, jer ste specifični i tako nešto nam treba. Ali moj kandidat je večeras bio pevački bolji. Ode, rade, i ja bih da kažem Bosancu... Ja bih da kažem... Učuti! Ja bih da kažem Bosancu da je njegov kandidat imao prateće vokale kao hor. Ajde da sednem. Tako da ne može da se čuje lead vokal koji peva, da istu tu pesmu je pevao tvoj kandidat. Nije tačno. I snimio si mu prateće vokale ti ili neko. Nego ti ne čuješ prvi i drugi glas. Ja čujem. Ne čujem. Ja čujem. Čuti, čekaj, sam da će na moju stolicu snimati. Tako da nije tačno, molim vas, ja moram da je lead. Ajde, ajde. Odlaze trenutno kandidati koji su na stage-u i pozivaju svoje drage kolege da nastave sa muzikom. Zato što je sada pravo vreme. Ona uvek traži da je se pojačala. Da se nastavi i naredno prošlo. Hvala, Belma! Imali smo malo koreografiju. Sad se prebacujemo do Zenice. Hana Džekverović, momak nam dolazi, tima Marije Šerifović. Pljuni, zapjevaj moje Jugoslavio, bijelo dugme. Ovde je Mahir, Hanadov drugar, tako koji navija za njega. Kako smo se ucrvenili. Aj sad, sad, pazi. Pljuni! I zapjevaj! Jugoslavio, Matero i Mačeho, tugo moja i utjeho, moje srce, moja kuća stara, moja tunjo iz ormara, moja nevjesto, moja ljepotice, moja sirota, kraljice, jugo, jugice. Kakve koreografije imamo? Koreografija samo takva. Ovaj hljeb, evo lomim, moja Jugoslavio, za tebe i bolje dane, konje neosedlane,
su zubi, ne i kukala mu mati. Ovdje nikad neće čopor naći, ko ne nauči urlati. Slušaće oluju Jugoslavijo na noge, pjevaj nek te čuju, ko ne sluša pjesmu, slušaće oluju. Bravo! Bravo! Ajmo dalje! Ajmo dalje! Ponovo! Nemanja Petrović iz Podgorice, Beoma. A nismo sami, ajmo! Ajmo dalje, ajmo. Čini mi se grmi, Zdravko Čolić. Ajmo gore, ove visoki, ajmo gore, ove visoki, Beoma, ajmo. O, prvo, da kucnem u drvo, kao drugo trajalo je. Preživjet ću, pa kaže! Čini ti se grmi, čini ti se sjeva, iz gore planeta, bit će propast svijeta, bit će za mladiće, tako za igranku, a svijet nek propadne, nije neka šteda. Ljudi, šta biste dali da budete malo s nama u sobi emocija? Ajmo! Se krmi, čili ti se sjeva, iz gore planeta, više propa svijeta, više za mladiće, magu za igranku, a svijet nek propadne, nije neka šteta. Bravo! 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 Idemo ponovo dalje! Još jedan pevač iz Zenice, Hana Džekverović. Ja bih preživeo! Ma ja bih, verujem. Ja se razumijem, dušo, tebi treba promjena. Dino Dvornik, druga pesma. Al takav kreten, znaj da loša mi je zamjena. Čekamo rešenje, trenutno je 5-4. Ma sad ne vidiš da si upiskala cijeli život svoj. A trenutno je 6-5 u igri. Ma kako ne znaš da ja imam sve što imao. Sve što imao. Ja bi preživio to što me varjaš ti. A to kretena neću ti oprostiti. I ove noći budno pratim koga odvodiš u park. Sa kim si stupila u odnos pratim kao manijak. Posmatram iz grmova. Hajde, Ana! Kako rukom prolaziš kroz laka vam u koljena. Fuj! Jej, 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 jej. Ja bi preživio to što me daraš ti. A to kretena neću ti oprostiti.
zaštiti. Kakav ritam, a? Ritam, a? Ritam, a te pitan. Ritam, a te pitan, a ti da ovim provizoriju. Idemo! Da vidimo sve, cela scena, performans. Ja bi preživio to što me varaš ti. A to kretena neću ti oprostiti. Ja bi preživio to što me varaš ti. Su reči apsolutno suvišne. I Nemanja Petrović iz Podgorice i Hanad Džehverović iz Zenice su bili fenomenalni. Žiri je to prepozno i nagradio, ali ne morate ni da budete žiri da biste ovo čuli i osetili. Ja mislim da ovo publici apsolutno sve jasno. I u jednom trenutku mi je pala misao koliko smo mi zapravo srećni što smo ovde i što se veselimo, slavimo, pevamo u ovim teškim vremenima. Zaista muzika leči, momci, hvala na tome i lepo je biti danas ovde sa vama. Ovo je užasno, užasno jaka sezona, Popoviću. Nemam reči. A nije tako delovalo na početku? Nije, ali ovo je stvarno privilegija, ljudi. Ovi nas ljudi zabavljaju, lečite nas, ne znam kako vam kažem. Ovo je super. Ovo je svaka čast vama dvema, svaka čast Miri. Ma i generalno show program, kada govorimo ne samo ovim momcima koji su... Pa i probali smo, najbolji su ostali sada. Ne, ne, show. Ajde, aj sad. Ugasite ove tastere, tako. Zišeš. Rano je počeo, možda neće biti 3-3, ajde da vidimo. Da, ma mnogo dobri kandidata imamo, zaista, to je, ovo je ludačka sezona. Hoćemo na 3-4 sat, pa u isto vreme ili... Ne, mora u isto vreme, ne. U isto vreme, nemoj da se čekamo. Kao što se desilo u prošloj emisiji, idemo. 3-4 sat! Stvarno su ujednačeni. Koliko je? Pa 3-3. 3-3. Pa jeste, 3-3. Aj sad. Predosetio je, ali... Šta god da odlučiš, pogrešit ćeš. Naravno. Viki, izvoli, što si dala prednost dvojici? Sve vreme sam mislila ću dati Kecu prednost, jer je druga pesma, kad je otpevao drugu pesmu, znači onako baš je zakuco. Crnogorac? Kec. Nemanja, Kec. E, onda si ti, Hanade, znači sve je bilo dobro, ali generalno i tvoj scenski nastup, i tvoja igra, i taj tvoj šok. Ma isti su, ne znam, to je, znači, sitnica da odlučim. Dobro, Đole, hvala. Hanade, lutko moja, brutalno, kao i uvek. Ali, kandidat broj 1, morao sam tebe da nagradim zbog sledeće stvari. Prvi put nisi gledao u patos, nisi gledao u plafon, imao si pokret, počeo si da se oslobađaš i postao si mi vedar na stage. Eto, ja sam zbog toga glasao za tebe, jer smatram da je to trebalo nagraditi, da bih ti rekao, evo sad, da imam priliku da ti kažem zašto i da nastaviš tako. Pusti više ono kao gore dole. To je to. Hvala. Snežana? Ja sam nagradila kandidata broj 1 jer smatram da kandidat broj 2, ta druga pesma nešto mi nije baš legla. Nije mislim, bilo je lepo gledati te, ali sve ostalo mi je tako nešto ništa. Ali ono što hoću da kažem i što mislim, to je da ste obojica fantastični kandidati i Saša stvarno... Ma, mene ste stavili. Mili, izvoli, ti si glasio za dvojku. Jesam, Nemanja. Ja sam ti dva kruga dao potpuno isti savjet. A to je da pogledaš napred, da tu svoju energiju baciš napred. I moram da ti kažem, ti si lep dečko. Ja prvi put sad sam ti vidio lice. Ispravio si kičmu. Znaš ti kako to izgleda? Bukvalno 30% bolje. Što mu nisi dao sad glas? E... Vratit ću se na to. 30% bolje. Samo stav, radi toga što veruj mi, sa takvim glasom, brate, tvoj stav treba da letiš iznad zemlje 10 cm, a ne da se nešto grbiš. Još bezobraznije. Još bezobraznije. Tako da, super da smo to uspeli. Hanade, ti od početka do kraja sve je savršeno, a glas sam dao i jako... sam se razmišljao, ali onda sam shvatio najbolje da mi
da spržim Popovića, bre, neka on odlučuje. Pa niste mogli da znate u isto vreme ste svi glasali. Pa ja sam vidio da je ovaj... Nisi mogo ništa da vidiš. Nema ti se mili, ajde, ajde. Nisi mogo da vidiš. Brzo ste glasali. Zaboravio sam, namestili smo to. Ako ti je lakše. Boske, izvoli. Pa meni su bili stvarno odlični obojica i teška je bila dilema u ovoj glavi mojoj, pametnoj, ne bi o sebi, ali moram. Međutim, ja bi ipak sam odlučio za kandidata broj 2, zato što ja kao stari roker i stari poznavalac te muzike, hoću da snimim jednu instrumentalnu rokersku numeru na harmonici, pa sam ti dao prednost. A i Popović mora da zaradi ovu svoj honorar konačno ovde, ne samo da sedi i da nas maltretira ovde. Da nam kaže kad ko može da priča, kad ko ne može. U krajnjem slučaju mora da svoj sluh malo još isteše. Tek je na početku, kako mu je Jelena malo pre rekla, da treba da se bavi i produkciju. To se bavi, da. Ana, ti si dala prednost. Ne, da razmisli o tome. Čekaj, da završimo samo. Ja sam dala prednost Nemanji. Stvarno su nijanse bile u pitanju. Hanade, bio si odličan. Večera smo vidjeli jedan tvoj novi talenat. To je igra i potpuno si bio u funkciji ove druge pesme. Ajđetić je, boga mi, po mom ukusu. Ja sam, znate zašto sam ja glasala za te, za broj 1? Zato što ima bolju boju glasa. Diskutabilno. Tiše ti se sviđa. Ne, tebi se više sviđa. Tiše mi se dopada ta boja glasa i njega znamo kao zabavljača takođe. Ovde je 100 puta imitirao gospodina, tako je. Dobro, obrazložila si. Marija, izvoli. Jesi rekao Marija? Marija, da. Pa nemam šta da kažem. Odličan duel, kogod da prođe, zasluženo je. Nema šta, mislim. Dobra borba, odlični kandidati. U sledećem krugu je mesto apsolutno i kandidatu broj 1 i kandidatu broj 2. Svaka čast, momci. I nismo se izblamirali. Mene interesuje, kakve su reakcije bile? Da li znaš, da li je Milo Đukanović čuo kako ti njega imitiraš? Otkud on to može da zna? Pa da li je čuo? Možda je dobio neki informat. Pa moguće. Moguće. Gledaj, Nemanja, smatram prvenstveno, treba svi da znaju da si ti profesor muzike, on predaje muzičko za početak, on je neko ko je muzički obrazovan, neko ko ne pravi nikad ni jednu grešku, intonativnu, u svakom smislu, vrlo, vrlo moguć kandidat za pobedu u ovom takmičenju, ja bih to volela, tako da... Teško je bilo, Nemanja, boriti se sa jednim ovakvim protiv kandidatom, ali ti si moj miljenik i odradio si ovo bez greške. Bravo. I čestitam Hanadu. Hanade, kad si pevao ovu prvu, u stvari, pesmu, Pljune i zapjeva i moje Jugoslavije, ne znam zašto, ali svaki put kad se peva ova pesma i kad se pomene Jugoslavija, bez obzira što sam ja bila relativno mala, ti se u stvari Jugoslavije ni ne sećaš, ti si tek mlad, jel tako? Ja se sva naježim i dobijem neku... Nešto me dirne. Ti si iz Bosne, jel tako? Iz Bosne i Hercegovine. Bosna je uvek bila neka Jugoslavija u malom. Pupak Jugoslavije. Tako je. Ja sam ti u toj pesmi vjerovala. Nekako ste mi Bosanci i Jugoslavija. Bez obzira što ja sam nisam, u stvari, ja sam bila poslednja generacija pionirki. Kad se pomenu Jugoslavija, meni nešto ovde nešto me dirne. Tako da bravo za izbor pesme. Hvala. Ajde, Sale. 3, 4, sad. Dakle, Nemanja ili Hanad odlazi direktno. Vidi ga šta on radi. Vidi ga šta on radi. Bile ti majke. Dobro, Sale. Bavit ćeš te ti produkcijom, majke. Pošto je ovo poslednja emisija ovog kruga, puštamo bojicu. Najbolja moguća odluka. Bravo, Popoviću, bravo. Bravo za ove momke. Ponosimo se to. Ponosni smo, čestitamo od srca.
Eto, izbjegli su ovaj moment baraža i čekanja, jer zaista i jedan i drugi zaslužuju da budu deo četvrtfinala i da dobiju ugovor u Grand produkciji za koji verujemo da će ih potpisati. Bravo, momci. Hvala vam. Uživajte u ovoj večeri, uživajte u svemu onome što ste doprineli za ovaj show program, a mi ćemo i dalje biti ponosni. I ponovo na redu pogađajte šta? Muzika. Zorija Pajić i Filip Jovanović. Izlaze na scenu parnjaci. Beyonce. Devojka iz Beograda, momak iz Vranja, Zorija Pajić u timu Milija. Što da želim? Parni valjak, Jesam u meni, ovdje su sestri i brat. Sve je tako daleko i sad mi žao, sve bih opet ponovo. Najljepšu pjesmu tebi bih pjevao. Hej, kamo sreće da sam pjevat mogao. Ptice u bijegu, tišina gradi zidove. Zvone s Bogom, riječi kazne Božije. Te tvoje usne obojne još uvijek sanjam kako su me ljubile. Jesen u meni tuguje, zašto sanjam čemprese, moje ceste ne vode nikuda bez tebe. Jesen u meni caruje, a u tebi proljeće, ni sunce ne može, ne može kroz oblak. Jesam u meni, parni valjak, Zorija iz Beograda, a sada Filip Jovanović iz Vranja u timu Dragana Stojkovića, Bosanci. Ovde je tata, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Da. Luis. Ne kuni me. Bravo. Ne ruži me, majko. Uha. Ne. Pitaj me za sudbinu moju. Ovo je narodnjački. Sve što imam za nju dadoh majko. Ovolika moja boja. Sada je stalo srce. Gotovo. Ajde to. Hey. Kalois, ovo je Kalois. Bravo, bre! Lijepo! Evo ti, bre. Bravo! Dva glasa za sad, Ana Bekuta i Jelena Karleuša. Mešaju se ovde emocije. Ponovo Zorija Pajić. No i belo ese. Kaliopi. Na vistina jedna laga, iako zajedno sve,
ja zbiram srekja, ti biraš tada crno i belo ese. Dobro i loš oni što ne giteli, daj se ga nasmevni se. Denot me vodi, ponog i beli, voči se ga gledaj me. Priznaj mi, što sme svega ja si ti, pola moje vo tebe, a pola tvoje spije vo mene. Hajde svega gušni me, to nebo digni me, crno i belo ese. Jedna istina i jedna laga, iako zajedno sme. Svaka čast. Hvala. Idemo dalje. Staniša Stošić. Ime vezano za jug Srbije. Za Vranje. Vrti se maska. Maranče. Maranče. Maska Maranče. Zbog tebe, momo, ubava. Smršao je, vidi. Zašto me budiš u zoru, Vranjanke, mori ubava? Kakva boja! Pusti me da se naspijem, teretovi da si razbijem. Pusti me da se naspijem, teretovi da si razbijem. Zbog tebe, mome, ubava, srećan sam samo dok spijem. Kad me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Zbog tebe, mome, ubava, srećan sam samo dok spijem. Kad me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Ivo Šešelj! Slobodno nastavite, zato što je ovo vredno ovakvog aplauza. Glasovi su tu samo posljedica onoga što ste vi večeras prikazali. To je bila Zorija Pajić. Dobro veče, hvala. Filip Jovanović, bili ste sjajni. I da vidimo u ogromnom neiščekivanju šta će to dalje biti nakon ovog preglasavanja. Ugasite, da. Dobro, ugasite ove tastere. I pazite, idemo na 3-4, molim vas, nemojte da kasnite. Mogu ja da brojim do 8, ko mili. Izvinio se, izvinio se, molim. Nemojte, da budemo pošteni. Idemo, 3-4 sata. Filip Jovanović odlazi direktno u četvrtfinal. Da kažemo da je rezultat 5-1 u korist Filipa. Čestitamo njemu i Draganu Stojkoviću Bosancu.
na ovom ugovoru, na ovoj prilici, da bude deo Dan produkcije, da se tu razvija i raste. Pa nećemo, suze valjda. Gde nam je tata, hoćemo do backstage-a, da vidimo tamo šta se dešava. Da je tebe prozivala, bi je bilo okej. Tamo je ludilo u backstage-u, da. Ko je to? Čale. E, što su lepe ove majice Zorija, vidi ovo, bravo. Ko je tu, ovo je tata od Filipa, a ovo su ko? Nikome nije nosio još od pre 50 godina. Rođeni? Da. Stvarno? Ma divno, jedan aplauz za brata i za sestru. Ove majice. Divno. Pozdrav. Čujete, evo. Čujemo te. E, pa ti kažem, nikome nije nosio još pre 55 godina, svaki vam čas. Uništili ste mi i mikrofon i sve, dobre. Vredelo je. A vi ste mi malo i plakali malo. Ba, malo suze ovako. Neka. Ja sam gledao šta je tata radio u backstage-u, to je bilo ludilo. Stvarno, on je igrao Pozdrav svima. Samo jedno da kažem, gospodine Popoviću. Evo i on plače. Samo nešto da kažem. Ovako, još sam u dobroj kondiciji, ali... Što se tiče Jelene Karlajuše, gospodin. Da čujem. Ja sam frapiran poznavanjem njene narodne muzike. Udego šta, tata? A pogotovo vranjske muzike. Ne, pa ja sam Lela, ja sam Lela Vranjanka iz Čelebića. Jeste, gde je Filip? Lično sam pratio gde je Filip poentirao. Vi ste odreagovali svaka čast. Naravno, da. Što viče da sedem. Gospodine, tata, ja ću vam odgovoriti. Ne, hoću ja nešto da kažem. Ne, samo polako, Jelena, molim te. Pa ćeš ti reći. Filip nam se isto potresao. Vi, gospodine, tata, ne znate kad Bosanac priđe Jeleni, da 200 evra i kaže tu ćeš da skočiš, ono ne skoči. To je istina. Nije, samo da kažem šta je, molim. Nemoj, Boske. Jelena se vakcinisala i ja mislim da je ona dobila Čelebić-Ajzer umjesto Pfizer. I počela je da voli muziku. Neki misle da sam dobila Raiffeisen. Ja bih volela da sam dobila Raiffeisen, ali nisam. A može i Palaiser. Palaiser isto bi, ali nažalost samo je Pfizer. Evo kad sam već počela prvo da kažem tata, da se obratim tati. Čale! Filipovom tati. Tata, jel se čujemo, tata? Čujemo se. Prvo da vam kažem da vam treba da plačete, kao i vaš sin što je večeras pustio suze radosnice. Šta je Filipe, stislo, a? Stislo, Filipe. Baš. Gledaj, ne da si zaslužio, ne da si pevao, ne da si se borio, ne da imaš boju glasa, ne da si frajer večeras, ne da si smršao. Sve ti je na ruku išlo. Sve ti je na ruku išlo. Pazi. Čestitam tati za ovakvog sina, tata. Hvala. A ja mami. Ovo nema, ovo svako osjeća, ovo nema veze sa ovom vrstom muzike, nego sa srcem, tata. Ovo se srcem osjeća. A Filip je srce da strefi večeras ako nastaviš tata. Tata je presla. Čovek će da dobi srčko. I jedan poljubac za tatu. I veliko bravo za Filipa. I sve članove žirije i produkciju. I volim vas sve, volim vas i Filip. Kad je prvog dana stao pre 4-5 sezona na ovoj sceni, on je rekao, ovo je moja druga kuća. Bravo, lepo. I evo, čeras se to i ostvarilo. Bravo, ipak se stavili ovdje. Kako je ovo šlihtanje? Nije šlihtanje. Ali mogu te pitati? Ne, jedino ko se šlihta najbolje na svetu si ti, ljubavi moja, niko kao ti. Čekaj, mogu te pitati? Dobro, nemojte sada da razvojiš. Ovo nije šlihtanje, ovo je šlihta emocije. Ana, samo da vidim, 6-6 je bilo, znači oba kandidata vrhunska. Kako šlihtanje? Bilo je 6-6. Piko. Ajde, učutite više. Ajde, brzo. Pustite Anu da kaže. Izvoli, Ana. 3-4 sat. Dala sam prednost u Zori ovde u ovom duelu, u preglasavanju, jer sam znala da će oni svi glasati za Filipa. Kako si to Filipa? Da znaš? Pa moje 6., 7., 8., 9. čulo mi to govori. Dobro. Ali isto tako, za Zoriju imam jedan savet, ali da me pogrešno ne shvatiš. Na sceni deluješ vrlo uobraženo. Takav stav imaš. Ti jesi dobra pevača. Uobražena si na sceni. Ovo ti je moj savjet. Tako deluješ. Tako deluješ. Takav utisak ostavljaš. Ana, ja sam gledao ovde sliku i ovo kad je pevala. Šalje takvu energiju. To je moj utisak. Ja samo kažem, čekaj, Mili.
Ja samo kažem da je ona izgledala fantastično. Ne, ma ne, ona je izgledala. Ane, Ana, ona je izgledala kao kopija Beyoncé, ovo je već viđeno. Da, da, da. Ajde, ma da, da, ne, da, ne, da, da, ne, ne pričam ja o tome. Samo malo, ja a gde je viđeno? Ja i ne znam ko je to. Ovako je bila Beyoncé u svojom spotu, ali nikad... je devojka svakako se potrudila i da, bravo. Dobro, dobro. I jeste uobražena dobro, zato što... Jelena, ali ja hoću nešto drugo da kažem. Pa nemoj, daj, pusti da kako mi ne kaže. Pa daj, ljudi, pa šta je vamo? Završi, Ana. Ne možeš ti da pričaš, Ana. Ne. Vas dvoje, možete da idete sa scene. Ajde, oboje. Oboje, Zorija. Čekaj, ljudi. Idite sa scene, oboje. Molim vas, Zorija, napustite scenu. Ideš u baraž, ti si prošao direktno i doviđenja. Ajde. Denis Ahmetović, prvi kreći iz Zagreba, 27 godina u timu Marije Šerifović. Idi iz mog grada, Džedra Madanovski, prva pesma. Ovoga momka koji nam dolazi iz Zagreba, dobar deo godine provodi u Rovinju, a evo ga sada i kod nas u šestom krugu emisije Zvezda Granda. Šta je spremio sa Marijom i kako ovo zvuči? Možda je malo prisutna trema, ali se sa dobrim pevanjem i nastupom to sve pobeđuje. Ja ću ići, ali ne znam kuda. Okrećem se na sve strane sveta. Došao sam tebi, želim da te vidim. Došao sam tebi, a ti kažeš idi. Idi iz mog grada, idi iz mog grada. Ne volim te sada, idi iz mog grada, idi iz mog grada, idi iz mog grada. Ne želim te sada, idi iz mog. Miljuša i Viki Miljković dali su za Denisa Ahmetovića, a sada Aleksandar Prajzović iz Beograda. U timu Đorđe Davida. Ovo je vesela pesma. Bane Lalić je u pitanju. Rođena braća, stariji i mlađi i naš Boban, takmičar, kolega koji navija za svog drugara. Kako sam tužan kad se seti moja jedina, koliko noći pokraj mene nisi spavala. Tužnog detinjstva svoga odmah sam se setio, tužan sam bio jer te nisam ni primetio. Neću da pitam dušo šta si noćas radila, u mome srcu gorku travu si posadila. Ne slušam zato šta mi ljudi govore, ja noćas pijem samo zbog ljubomore. Sijem zvezde kao oči konobarice, da si bar ovde pa da dođu i drugarice. Niz moje grlo klizi ljuta prepečenica, neka me složi kao složena rečenica. Ovo je inače u originalu Bajaga Instruktori. Bane Lalić je obradio veselu pesmu. Tako da je to to. Mala informacija, ako niste znali, eto, si zagledao se. Hvala, nema na čemu, uplatite samo na žido. Pomozi Bože, ne znam kako ću sa ženama. Ne znam jer piće sada teče mojim venama. Zbog jedne žene ko dušu mi je ukrala,
ja noće spijem, nek poteče rakija. Moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem trezan tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem trezan tu da. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem trezan tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem trezan tu da boravim. Ne, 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 ne. Hvala Prizoviću, hvala. Čuli smo ga u svojoj prvoj pesmi. Ponovo momak iz Zagreba, Denis Ahmetović. Buzuki. Ritam daje njegova mentorka Marija Šerifović. Pesma Zvonka Demirovića. Opustio se malo Denis, lagano ide. A ljumki mahala, me te bašala, jedi kljum tu te džum, ža je tut galav. Ovam džama dilja, džama tu te gelimna, tekale ja kenca, zar je grkinja. Tut me kedi kava, bolje bašala. Šali tu da keleja, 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 zar je grkinja? O buzuki kad baš šali tu da keleja, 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 zar je grkinja? Šali tu da keleja, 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 zar je grkinja? O buzuki kad baš šali tu da keleja, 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 zar je grkinja? Bravo. Hvala, hvala Denise, čuli smo buzuki. Tri glasa za sada ima Snežana, Jelena i Viki su dali za njega glas. Sad ponovo Aleksandar Prajizović. Ja bih preživeo Dino Dvornik, druga pesma. Idemo ritam, Đorđe David, mentor, dajemo podršku, kao i ovde u backstage-u. Yeah, yeah. Koje čekamo? Ja sve razumijem, dušo, tebi treba promjena. A takav kreten, znaj da loša mi je zamjena. Ma sad ne vidiš da si uprskala cijeli život tvoj. Šta ja imam, sve što ima on, sve što ima on. Ja bi preživio to što me varaš ti. A to kretena neću ti oprostiti. I ove noći budno pratim koga odvodiš u bar. Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, tri, četiri, šest, evo još, samo malo i kraj.
5-4. Niko direktno, momci. 5-4 u korist Denisa Ahmetovića koji dolazi iz Zagreba, to svi dobro znamo. Dobrodošao i večeras u naš show. I Aleksandar Prajzović iz Beograda, momak, vi ste vršnjaci, imate po 27 godina. I evo, večeras je ovako visko. Dobro večer svima. Dobro večer. Pa da, dobro. Čućemo verovatno komentare, to je ono što sledi, ali obojica u baraž, pa ponovo ove druge pesme, pa verujemo da će biti bolje. Bosanac. Pa ja moram nešto priznati, počet ću od drugog kandidata. Prva pjesma, Raspad. Druga pjesma, odlična. Šta se dogodilo, verovatno onaj muljavi bas koji ti nije dao da čuješ taj ritam. Znaš to ono trube što si imitirao, prva truba u prvom, ovde truba nisi rasvirala. Mislim, ali sam ti dao glas zato što prvo ima štofa od tebe, drugo, hoj, ako ćemo i po toj liniji, zgodan si momak, lijep si momak, ovo... Naš si Beograđanin, jeli? Naš, sa akcentom na naš. Dobro. Pa dao sam, ali sigurno u preglasavanju da je bilo 6-6, dao bi prednost broju 1, jer je on, odnosno Ahmetović, jeli? Denise, ti si za mene... Originalno. Najveće prijatno iznenađenje tek sad postao. Dosta sam te shvatao... Pa ajde, dobro je pjevao, simpatičanim, a dobar mi je, a nije loš. Međutim, ti sad počeo da pjevaš ozbiljno. Da. Počeo si drugo, održavaš taj nivo tog butika. Majstore, izgledaš ko milion dolara, boga mi. Jedinu zamjerku koju imam, igraš ko da si sa Pala, a pjevaš ko pravi Rom. Prema tome, daj malo igranje, popravi. Posvađa. Dobro. Snežana. Kandidat broj 1... Perfektan. Ovo je, to je to. Ti si bio originalan, autentičan, to je to. Nastavi tako i mislim da neće biti problema. Nisam dala glas kandidatu broj 2 zbog prve pesme. Jer zaista je bio apsolutni raspad. Pored toga što to intonativno nije bilo dobro. Sve vreme si kasnio. Gledat ćeš ovo pa ćeš i sam to shvatiti. Mislim da je srećna okolnost što u baražu pevaš drugu pesmu, pa sa srećom. Dobro, Viki, hvala vam, Snežana, hvala. Šta je ovo? Nešto puta, neću ja da dužim. Denise, bilo je to fino večeras. Ja tebe znam takvog i to si opravdo, to moje neko poverenje. A što se tiče Aleksandra, Aleksandre, nije baš najbolje večeras bilo. Sve ovo što ti je Bosanac rekao, slažem se sa tim, pa se potrudi u baražu da to bude bolje. Molim te, večeras je ozbiljno veče. A i naš je Beograđanin, je li tako, Viki? Ne, on je Bosančar Beograđanin. Pa, recimo, da. Moj Beograđanin. Bosančar Beograđanin. Mili? Lepo, puno truda, sve, ali nije mi bilo za 6 glasova. Ja sam zbog toga dao, ali mislim da je ovo jako realno. Ne, zbog toga nisi dao, a ne dao. Zbog toga nisi dao glas. Ja sam zbog toga dao. Niko ne zna što si rekao. Nisam dao glas. Ne, zbog toga nisi dao. Da, dobro. Ana? Pa, momak broj 1 je svakako ono što ja volim da čujem i što je meni blisko. I bio si zaista nadmoćniji u ovom duelu. Ali isto tako volim, Aleksandre, to što ti radiš, ali te prva pesma koštala glasova. Nisi se ritmički snašao u toj prvoj pesmi. Ok, slažem se, hvala. Jelena? Obojici sam dala glas i jedna mala sugestija Aleksandru. Slušam, Jelena. Aleksandra, opusti se, molim te. Da. Ajde, opusti se. Ajde, u strašnoj si tenziji dok pevaš, imaš jedan grč, imaš jednu tenziju koju prenosiš, ne znam za druge, ali na mene prenosiš, jednu ludačku borbu. Dobar Dasa, top pevaš, sve top. Molim te, rastereti se. Kandidat broj 1 je bio, delovao opuštenije, rasterećenije. Otvorio, Aleksandre, oči nisi. U jednom grču, u jednoj borbi. A sve imaš. Super si, top si. Malo je fon David fon Karajan pretero sa dirigovanjem. Malo si, učinio si sve
što ti je da Đorđe rekao na probama do te mere da si samo o tome mislio, a izgubio si sebe. Da. Ne valja ni kad se prevežba, da ti kažem. Ti si toliko prevežban da ispuniš sva očekivanja svog mentora. Moraš malo pusti, bre. Znaš šta si ti? Ti si bacio na mene jednu nervozu, čoveče. Opusti se, topsi. To je sve što sam htjela da kažem ovako. Nervozna zbog tebe. Hvala, Jelena. Zašto tako naglašavaš to, Jelena? Plašiš me. Pa glumi majke, opuštenost. Sad glumi opuštenost, ja ga znam. Ovako bi se samo muž obraćao, majke mi. Dobro je, Jelena. Hvala, Jelena. Samo duško. Đole. Dječače, provalila te. Ne znam ni ja zašto. Zbog čega nervoza kad je to bio piece of cake na probama? Do te, vidi, uopšte nije u pitanju ovde odnos tvoj i moj, nego odnos tvoj i žirija. Drugu pesmu kad si došao na da, tu si se, prvu pesmu ušao si u falš varijanti. Evo ja prvi put sad znam, ovo može znam. Neko da Čuo kaže, evo ga sve, faulira sve svog kandidata. Ali ja znam da ti, ja moram da budem iskren, tu smo izgubili bitku za barem još jedan glas koji bi mnogo značio, ali druga pesma Slažim. Ti je bombona. Šamara je kao što si radio. Hvala puno. Hvala. To dalje, 4 ili 5, to zabaraš sad u ovom trenutku. Nije ni važno. Mene to ne interesuje, pošto ste i ovako meni dali da ja odlučujem. Meni zaista sasvim sve jedno, mislim, dalje 4 ili 5, nego kako ćeš biti u baražu. Marija, izvoli. Denise, meni si večeras bio odličan. Meni si večeras pevao za 6 glasova, možda i za 7, i mislim da ti je mesto u sljedećem krugu. Imaš odličnu pesmu za baraž. Ja želim da verujem da ćeš proći. Dobro, Marija. Bez straha učinite to, kao što su vam i rekli vaši mentori, da u baražu bude ovako, ako može još bolje. I vidjet ćemo da li će biti mesta za obojicu u tom četvrtfinalu koji znam da svi očekujete u ovom trenutku. Više od svega, a i vi želite nešto više od svega. Jedan mali break. Željko Vukčević i Sanja Boban na sceni. Ajmo sunce! Željko iz Podgorice, 21 godina, Marija Šerifović tim. Ovde su drugarice i drug. Za tebe je skrojena, voli me rukama i tišina. Marija mentorka, bravo, bravo, svaka čast. 3 glasa je dobio za sada Željko Vukčić, a sada Sanja Boban iz Gruda u Bosni i Hercegovini, Đorđe David mentor, Neka te boli. Prva pesma u pitanju je Lina Pejovska, jedna lagana pesma. Poslednji dan, poslednje jutro što se gasi, poslednji san, poslednji kraj što će me spasti. Isti je grad, ista su sećanja i lica. Isti je film, samo promenjena špica. Bravo. Ko od nas gubi, a ko dobija? Ko traži sreću, a ko je odbija? Bravo. Ljuti se na mene i prokoni me. Neka te boli, pa da vidiš kako je. Neka te boli. Neka te što je ubih. Ko od nas gubi, a ko dobija?
ljubim te! Bravo! Evo, aplauza. Te glasova je za sad osvojila Sanja Boban. Bravo, djeco! Ponovo Željko Vukčević iz Podgorice. Legendarna pesma legendarnog pevača. Toše Proeski, čija si? Ponovo si noćas mila, lagala da nisi bila s njim, ja to osetim. Ponovo su usne tvoje drhtale ko da se boje da ti ne oprostim. Zašto ti je to trebalo, zar nisi mogla ti priznati? Još su ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjajno prolazi. Još ti na licu piše čija si. Dobro, veselo na sceni. Dobro, njemu, mislim, malo je lakše, on je već bio na Euroviziji. Pa je. Koliko ima, dve godine već je, tako? Tako, dvije godine. Pa da, 19. tamo, prošle nije ni bilo, da. Da. Vi se i tako će ovdje. Da, dve, jo. Da. I još malo pa ko fakultet. Još malo. Još su ti usne umorne i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si. Hvala Željko, za sada imam 4 glasa. Ponovo Sanja Boban, pesma Ti si taj. Vokalno-instrumentalni sastav Sena, koji radi u Majdanpeku, to je Majdanpek je krenuo 1983. obrada. Čini mi se ti si, a nadam se da nisi, jer ti nisi taj. Budi s onim s kim si, ako želiš srećan kraj. Sada znam da on je ono što se zove doživljaj. Hteo si, zar nisi, da padnem u tvoj zagrljaj? Gde sam ja, tu ja, tu si ti, opet neko ne pozva. Gde je on, tu sam ja, tu si ti, samo kažeš dušo dobar dan. Kada putuješ ne piši i pleši sam na kiši. Bićeš malo viši i samo ti. Ko vodi me daleko, ovde mi je neko, on je taj. Da, interesantna obrada tradicionalnog džeza. Kada sad navriši, ti nisi čak ni bivši, ti nisi taj. Kada putuješ ne piši, ako želiš srećan kraj. Idemo, Đorđe David kao Louis Armstrong u ritmu. Gde sam ja, tu je on, tu si ti, opet neko ne pozvan. Gde je on, tu sam ja, tu si ti, samo kažeš dušo dobar dan. Ne, hajde sada briši, nisi čak ni bivši, ti nisi taj. Kada putuješ ne piši, ako želiš srećan kraj. Oh,
Bravo. Dobili smo ocanje i osmeh na kraju. Bravo, bili ste sjajni. 6-6, Željka Vukčević, Podgorica, Sanja, Boba iz Grude. Vaši mentori, Marija i David, naravno kao i uvek do sada podržavaju vas. Jeste li dobro, da vas pitamo? Odlično. Tako izgledate, sjajno. Ovo je baš težno. Dobro, sad ćete biti još bolji ili bar jedno od vas će biti sjajno nakon narednog glasanja. Sjajni su oboje, oboje su dobro, sjajno. Nemojte ništa da pričate, ugasite tastere, pa ćete kako posle pričati kakvi su bili. Pa dobro, imat ćete vremena i za to. Šta nemojte da sam, nema potrebe. Ajde, glasamo, 3-4, sad. 3-3, dakle ujednačeni, to je žiri rekao i Saša Popović će morati da donese odluku. Ko direktno u četvrtfinale, ko u Baraš. Drži se ti konjičkog kola. Drži se konjičkog kola. Sad, dobro, brojke slova. Idemo samo obrazloženje zašto ste kome dali prednost, Ana. Sanja je briljirala večeras. Nikad nisi imala bolji nastup od kako te znam. Hvala vam. I zato je prednost. Dobro, Boske. Druga pjesma, Fantazija. To Maj je prva. Muzika, kome? To je bomba, to je ljepota. Prva pjesma emocija ovolika. Fenomenalno. Željko, brat, pažno, aj, i ovu, malo zaokružite vokale. Nije samo u visini. Malo, onda ćeš biti ubojiti to sve. Dobro, Snežana. Bukvalno eci, peci, pec. Oboje ste božanstveni. Hvala puno. Hvala puno. Dobro. Ne smijem ni reći za duva, ništa, evo, on da, me naružio prošli put. Tiho. Meni je kod Željka samo zasmetalo u preglasavanju, to je presudilo. Da li možeš da poradiš malo na svojoj boji koja je malo onako tanka, trubičasta? Malo je... Sve tanja. Tanka, ali to sigurno može vežbom da se doda malo... Možda je umoran. Masti u olom, da se zatvori malo taj vokal. To je sve, inače brutalan pevač. Kandidatkinja broj 2, ni jedna ni druga pesma, odabir pesama, to mene ne radi, meni se to ne sviđa. Ja nikad bolje izvođenje te vrste muzike nisam čula dok sedimo ovde. Strašno. Bila si kao da. Sa CD-a. Bravo. Kao bravo. Sa CD-a. Mili. Hvala. Bez greške. Bravo, Đole. Bukvalno boja glasa bez greške. Mili. Podjednaki kandidati. Željku sam dao prednost zato što stvarno neverovatno peva, ali moram ti kažem, ovo je Jelena u pravu. Boja će da te košta. Ako ne budeš namestio grlo, tako da ja mislim da to s Marijom možeš da te opcije prođeš, ali ne, nešto ima tu i neka frekvencija koja malo iritira, ali ja sam dao zbog tehnike, zbog tačnosti, zbog energije. Znaš, jesno. Kandidat broj 2. Izvinjam se. Izvini, Mili. Kandidat broj 2, gledaj. Svaka čast. Dobro. Sreća. Znači, kome god da sam dala, bila bi u pravu i kome god da sam dala, pogrešila bi. U stvari, ono, da dam prednost nekom. Apsolutno nemam. Eto, tako sam krenula, palo na jedinicu. Dobro. Đole. Željko. Kako ne čuješ, Bosanac? Razumeli. Ti nešto rekla. Tiho! Ja sam pričao. Šta je Viki sad? Pa Bosanac pa pitao. Pa priča čovjek, zašto moraš da pričaš? Pa Bosanac pa pitao. Pa rekao sam i Bosancu isto. Pokušavamo. E pa samo meni kratite. E, isključi, molim. Samo si meni rekao. Ajde pričaj. Jedno, evo sad ću meni. Ti znaš? A imaš dobro form. Daj bre, za nemi je. Što malo tretiraš? Ja strašno volim kad se pojaviš na stage-u. Jer znam da sledi nešto što će da bude mnogo lepo, nešto što će da bude mnogo pismeno. I mene takvi pevači uvek raduju, svaka čast. Hvala puno. Sanja, evo, volim te, eto, konačno. Konačno sam ja doživeo da budem na ivici suza od svog kandidata. Hvala. Dobro, Maro. Hvala te. Sve je rečeno, Željko, prvu pesmu si rašio. Toliko si dobro pevao, to je hiruška preciznost, ludilo mozga. Svaka čast. Bravo. Hvala. Da. Hvala, Marija. Dobro. Kako si prošao u prošlom krugu, Željko? Bilo je isto 6-6, preglasavanje je bilo da ja idem u Baraž. Isto tako. Oboj ste išli u Baraž. Ti si pevala Sanja sa Isakom, je li tako bilo? A ti si, Željko, pevao? Sa Strahinjom. Sa Strahinjom, da, Živanović. Ajde nek pre... Sokole! Bolja bilo.
spre, glumac. Da li je na kraju i ovaj glumac ispao danas poklekao i pustio suzu? Ajde, Đole, nemoj plakat, majke ti, pa nije moguće da Đorđe plaka. Nije predstava, nije predstava, ovo je Zvezdi Granda, nije pozorište. Marija, hoćeš ja malo da odpočem kod Željka, ne moraš ti i ja ću da... Ne mora, ne mora. Ide Željko, ide Željko. Đole, nemoj plakat, majke. Ako Đorđe ide plakat, ne, ovo je stvarno dobri, ali... Zašto, ljubavi, meni je ovo prvi kandidat koji mi je prošao direktno, eto, nek sam doživio. Bravo, Đole. Ljubim te, ljubav. Aj, još malo, Đole. Prelepo, ne postoje drugi reči da vam opišemo sve osjećate, iako nas tamo od nekud posmatrate, gledate, ovo je nemoguće ne osjetiti. Prema tome, ajde da nastavimo u tim najljepšim mogućim emocijama. Hvala još jednom od srca, izvolite, slobodni ste, to se posebno na Sanju odnosi i Željku još malo nedostaje da dođe do četvrtfinala. Mi prelazimo sa onim najljepšim delom emisije, a to je muzika. Srđan Stanić iz Halmštada i Švedske nam dolazi, a Selim Selimović iz Niša, to jest iz Nemačke. Pa eto, imamo jedan švedsko-nemački derbi. Tata Srđanov je ovde, Srđan je u timu kod Milija. Sve sam s tobom izgubio, tako kaže bar prva pesma. U pitanju je Šaban Šaulić. Ajde da ga čujemo kako je to spremio. Bila si žena, zavoleo, ti me nisi htela. Ja sam tebe zavoleo, ti me nisi htela. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se glad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti života. U stvari, Srđane, pa rekao mi iz... Gradiška. Gradiška, je tako? Samo što je sada u Halmštadu, u Švedskoj. Da, završao srednju školu tu. Pa da, sam i 18 godina on imao, pa... I 19. I 19. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Od sveta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti. Dobro, evo, vidjeli smo reakcije žirija, kakvi su, glasova za sada nema. Selim Selimović je iz Niša, a u stvari on živi u... Dizeldorfu. U Dizeldorfu. Severna Rajna, Vestfalija, ta oblast. Vestfalen. Vestfalen, ja? Ovde je Selim rođeni brat i brat u strice, tako? Baro Bijav, Zvonko Demirović, druga, prva pesma. Baro mi najšužo dive, ženi džama marečave. Pesmu, četiri glas. Prva, prva Marija, pa Jelena, pa Đole, pa Snežana. Očekujemo još. Šta očekujete? Još glasu. A PDV? A? Šta ćemo s tim? A poreza, carina? Je li iz Nemačke on donosi? A ne, ukinute. Barobijam kakera. Romeo,
srećno oženjen, ima troje dece. Da. Saremon je naša žaternja borja, olaja bari befrdena. Saremon je naša žaternja borja, olaja bari befrdena. Idemo! Stanić iz Halmštada i Švedske, jedan tradicional narodne muzike. Kali Bešić, neću reći dijamant. Neću reći dijamant. Tako bar kaže pesma. Da kraj mene vile stoje, suvo zlato da mi broje, duša ne bi drugu htjela. Čini da mu je Selim dao da ga je povuka malo. Malo da, pa. Jer u prvoj pesmi je bio, vidjeli ste po reakcijama žirija onako, e sad kada je čuo Selima, sad je i on dao gardu daske, a? Dobra konkurencija, to vam. Ja, dobro, a? Da me vječnim učinite, pola svijeta poklonite, ni tad ne bi ja pristao, jer sa njom sam navikao. Vreme dobio dva glasa od Bosance i od Jelene. Ponovo Selim Selimović. Plavo, plavo. Muharrem Serbizovski, druga pesma. U drugu pesmu Selim ulazi sa 4 glasa. I sada Viki ovako u igračkoj ekstazi, njegova mentorka. Dokos on ima i 28 godina, mislim, peva, bavi se time. Za čas letim u visine, za tren padam u dubine. Za čas letim u visine, za tren padam u dubine. Bravo! I smejem se od miline, kad ugledam oči te. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje, oko plavo. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje, oko plavo. Vidi, vidi izraz lica što ima, vidi, vidi, vidi što je dobar, vidi. Za sada Ana nikome glasove, Bosanac za Srđana, Marija za Selima. Čekamo još. Čekamo. Plavo, plavo, baš plavo, oči su ti nebo plavo. Videh te, zaljubih se, oko moje, oko plavo. Bravo! Da
četiri, pet, dva, šest, šest. Tako je, šest. Za ova dva momka. Čestitamo, naravno, i Srđanu Staniđu, dolazi iz Švedske, sve već to vrlo dobro Hvala. Znamo. Hvala na tome, Selim Selimović, Niš, šest glasova, Violetin, predstavnik prema tome. Ajmo malo još samo koncentracije pa da vidimo šta će biti ishod. Ajde odmah Popović da odluči. Nakon ovog glasanja. Da se ne mučimo. Ne, ugasite tastere, lepo sve, da prođemo kako treba. I da vidimo. Viki ne preti, je kako gleda. Na, ja, ne, stvarno, ne, ali vidi, stvarno gledaš urokljivo. Pustite Srđana, bre, Srđana, bre. Majke mi moje. Pustite mi Vikicu moju. Ne, nego gledaš me tako da ako... Pustite Srđana, Selim je preto. Ne, kako pogledam je i sad ti to ostane. Zabeleženo. Te dolazi ovde mene Boka. Hajde glasamo, pazi, Boske. Mene Boka. Boka dolazi po vodu. Ovo, ono, biće, glasaj. Tri, četiri, sad. Selim Selimović definitivno jednoglasnom odlukom odlazi u četvrtfinale. Čestitamo, stvarno. Bili ste sjajni, ali neko je morao da ovde dobije u ovom duelu. Mada nisam znao tekst prve pesme. Sanja, ovo si ti dobila, da znaš. Ne, meni će produkcija morati da promeni položaj sedenja, zato što sam im ja prva tu. Ja se zaista borim. Još malo pa ih neću gledati. Ali dobro, seli me, stvarno, bravo. Hvala ti tomu, Sanja. Ništa, da, hvala tebi što si me izvukao. Evo, ja ću prvi. Potrudila sam se. Pa ja mislim da je ovde jasno. 6-6, znači da si dobio oboje, ali u preglasavanju da je ipak Selim nas ostavio. Jedino tekst prve pesme. Ne, prva pesma je razneo. Ne, ne, nismo znali tekst prve pesme. Viki je podbacila, nije donela prevod. I ja sam tu vrlo amandman ulaže. Viki, će tebe. A hoće neko da da neki glas za Sanju? Ubacit ću ti u poštu. Ja sam je snimio i okačit ćemo je na ovaj Instagram. Da, ti imaš Instagram. Ja mislim da sam ja već okačio. 11 miliona me prati i ljudi. Da. Ne mogu ja nešto da kažem. Može. Pa sad je prelepo da sedi tamo u onom mraku. Tako je. Samo ti kaj. Još kada bi me Dragan Stojković Bosanac ubacio u to konjičko kolo, pa da imamo 100 miliona pregleda. 110, 11 bi imao. Ali spravimo sledeće. Ubacit ćemo i Jelenu. A ne, onda idemo na Velikro. Čelebički vrtlo. Sanja, dovoljno što ćete staviti na njegov Instagram. Ti si Sanja. Sljedeći put kad budeš nastupao. Ako budeš dobra Jelena i tebe ću pomenuti s vremena na vreme. Molim te, tako ime. Ali ako te pomenem, Boga mi neće valjati. Srđane, sljedeći put kad budeš nastupao, odmah za ruku, odmah priđi i uzmi Sašu Popovića. Tako je. Ajde da uspejemo i mi, pošto je publika povratila. Imamo i mi oružje za... Ovdje nema potrebe ništa da komentarišemo. Jasno je da su dva dobra kandidata. Preglasavanje otišao Selim. Ajde, živjeli, Staniću, ideš u baraž i to ti je to. I dobar. Hvala. Hvala tebi, potrudi se. Nemoj da me gledaš tako razočarano. Nije sve tako crno. Neko je morao da ode, tako su pravila. A mi idemo dalje opet na neke lepe pesme da vidimo... ide sjajan par. Uživajte. Podsjetit ću vas još jednom ko su prijatelji naše emisije. Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Bioklinika Citrax Forte su kapsule prirodne za mršavljanje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula. Izgubite kilograme i celulitus Citrax Forte. Citrax Forte iscedit će vas kao limun. Sportske kladionice Soker su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonusi, uživo klađenje, veliki jackpotovi, sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravom mestu. Prijatelji i kompanija Moravka sa svojim proizvodima, bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za one koje žele dodatno da se zaslade dok prate naše večerašnje takmičenje, tu su wafer napolitanke. Dok Auto Čačak kao generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda dodeljuju automobil Škoda Skala. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate
bilo gde u svetu. Prijatelji, Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda, sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervanasa. Fast Energy. Dve mlade dame dolaze na scenu emisije Zvezde Granda, Zorana Mićanović i Melika Moranjkić. Zorana iz Šapca, Melika iz Srebrenika. Zorana u timu Milija, ja te pjesmom zovem Hanka Paldum, prva pesma koja nam donosi ova devojka iz Šapca. Pored mene se nalaze Zoranini tata i mama, dobrodošli. Pošaljite dobru energiju i dobre vibracije. Žiri tu sluša i ocenjuje. Željno čekam tvoje pismo i nadam se svake noći da ćeš jednom iznenada u zagrljaj meni doći. Da ćeš jednom iznenada u zagrljaj meni doći. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim svakog dana. Da, tata ponosan, ovde komentarišemo, mama kaže, slušaj čerku. A normalno. Pa mislim, čerka mora i dalje vas da sluša, još je malo letna, je li tako? Da. Ona nas kući je minimum. A mama, ona kod kući sluša, a vi ovde u Zvezdama Granda. Dobro. Ja te pjesmom zove, žena tvoja, tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Meni je ovo sve mnogo unazad. Ja te pjesmom zove, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Lepo. Hvala Zorana, idemo dalje, prebacujemo se iz Šapca za Srebrnik. U timu Jelane Karleuše, Melika Moranjkić. Kraj tanana, šadarvana, gdje žubori voda živa. Šetala sam svakog dana, sultanova kćerka mila. I ovo je Hanka, ali koliko ima taj lepši vibrato, baš je lepo. Melika iz Srebrenika, 21 godina. Beše, rekli smo, neka škola je u pitanju, koja je? Turski jezik. Jest, jest, jest. Pričali smo specijalno o tome. I obe su devojke odabrale baš Hanku Paldum za prvu pesmu. Ja te pjesmom zovem i kraj te nanoša dvana, da. Svakog dana jedno rovo stajalo kraj
bljeđe bilo. Bravo, bravo, ljubavi. Hvala, Milika. Prebacujemo se ponovo na poziciju broj 1. Interesantno, obe dame obučene u sličnim bojama, obe Hanko, a sada Zorana, zabranjeno pušenje. Tu i sandale ili lubenica. Nešto što imali prilike da vidimo u filmu Crna mačka, beli mačar, da tako? Da. A od druga jeste muzika. Da, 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 druga brža pesma. Ako pe na pe ulice, činde lači lubenica, aj la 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 la, činde lači sandala. Ako pe na pe ulice, činde lači lubenica, aj la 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 la, činde lači sandala. Čačaro, čelo beđalo, dik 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 da je, sočere čačaro, sočere čačaro, čelo beđalo. Evo, Mili u ekstazi igra. Draga nešto objašnjava. Ama tema, tema, čindela, čidu sandala, ajlanda, ladala, čindela, či sandala. Ama tema, tema, čindela, čidu sandala, ajlanda, Čindela či sandala, ajlanda ladala, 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 čindela či sandala. Tu tu mamu kirbori, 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 pala te bahtali, lele bahtali. Tu tu mamu kirbori, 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 pala te bahtali, lele bahtali. Joj da te sokera, da te sokera. Hvala, hvala Zorana, čuli smo je u njene druge brže pesmi. Melika Morenjkić ponovo, imam pesmu da vam pevam, lepa Brena. Melika u timu Jelene Karleuše, još jedno drugo brže izdanje. Za sada su samo dodaljena tri glasa. Očekujemo da do kraja ove druge pesme dobijemo pravu sliku. Kidaj! Muzičku. Jedno srce ima. Samo da kažem, Đole je udario taster jedan, nije zasvetlo, aha, aha, i ponovio ga je. Znači, moraš, Sanja, nemoj da gledaš u njih, nego gledaj u žiri. Tako sam gledala i bilo je sporadično. Ne, ne, bilo je tri, pa četiri, pa pet, videla sam. Brzo si trčala, brzo si trčala. Brzo si išla, dobro. Nije Sanjica lepo videla. Šest, šest, može i da. Bravo, Sanjice. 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 Ali ja volim što je šest, šest. Ne vidite površno da me shvatite. Ja navijam za to da bude šest, šest. Jer će vama biti... A mi smo zbog tebe i glasali šest, šest.
Dobro, ništa, ovo se ne računa, idemo ponovo da vidimo koja direktno, a koja u baraž. Zorana Mićanović iz Šapca je pevala na poziciji 1 za Meliku, sam već rekla. Prema tome, kad budete spremni, evo, izvolite, gospođo. Dobro, ugasite tastere. 3, 4, sad! Dvojka, Melika Marinkić, 5-1. E, a sada da krenem, jel tako? Može. I da završim svoju rečenicu, četvrtfinale, ugovor, sve ono što se podrazumeva. Za ovu fazu takmičenja čestitamo Meliki i Jeleni. I mlađinoj Zorani Mićanović takođe čestitamo na ovom odličnom plasmanu. Ali još samo malo ti nedostaje, a to ćeš ti, verujem, u baražu učiniti. Dobro, može, Maro, izvoli. Dala sam prednost kandidatkinji broj 2. Bila mi je tačnija, ubedljivija. Zašto nisam dala Zorani, koja je prvu pesmu otpevala prelepo? Prelepo, druga pesma, izvini, meni se to ič nije dopalo. Snežana? Izvini. Ok, hvala. Hvala. Kandidatkinja broj 2, kompletnija, večeras. Kandidatkinja broj 1, odlična prva pesma, svi smo se naježili, ali ne znam zašto ovaj splet koji se peva na veseljima uglavnom, ovo je takmičenje. Mislim da te to koštalo. Pa sad, ne znam, morat ćeš opet to isto da pevaš u baražu. I malo je interpretacije, bilo je malo nisko i tako dalje. I tekst. I tekst nije bio tačan. Eto, zbog toga sam ja dala prednost kandidatkinji broj 2. Inače si prvu pesmu fantastično otpevala. Hvala vam svakako. Dobro, Boske? Hvala. Od Boske? Pa ja bih se složio sa Snežanom s tim što bih ja rekao jednu stvar. Prva pesma je bila, po mom ukusu, od A do kraja. Da. Za kandidatke broj 1. Broj 1. Zavlačila si, stizala si na vreme, pokazala si beskrajnu muzikalnost. A u drugoj pesmi si zloupotrebljena pesmom i to ovaj način pjesme koja je napravljena. I svaki iole svirač i pevač koji drži do sebe ne bi čak ni na veselju pristao da to radi. To je prosto, izvinjavam se, u stvari ne izvinjavam se, to ko mora on tako radi, ko mora on tako svira, a kažem, ko drži do sebe, on to ne radi. Prva pjesma, Fantazija. Hvala. Muzikalnost predivna. Nema dileme za tebe, ti si najveći talent svih. Hvala vam puno. I mislim da ti je bila i niska. Što se tiče druge kandidatkinje, prva pjesma, dobra, vrlo dobra. Aj, može se reći odlično. To si ti. Hvala puno. Druga pjesma, apsolutna greška mentora koji uvaljuju, ovo je ružan izraz, ali ja ću baš namjerno da kažem, pjesme nekome čiji raspon glasa tome ne paše. Bilo bi bolje da su samo uzeli refren i samo da si refren otpevala pola tona niže, bilo bi sve super. Jer tvoj raspon ne trpi strofu, a i refren je otišao gore, pa je sve bilo jako. Tako da ste mi tu bili egal, dao sam ovaj glas, eto, mogao sam i broj dva, nije. Znači, tu ste vas dvije, po muzikalnosti, po boji glasa, s tim što mislim da je broj jedan malo agresivnija i malo, za moj ukus, malo fajterskija. Eto. Dobro. Hvala puno. Da čujem, Viki. Po muzikalnosti jesu tu negde. Glupo je raspitati koja je bolja, koja nije. Apsolutno su obe kandidatkinje zaslužile i prolaz dalje i 6 glasova, ali Melika je daleko, daleko bila dominantnija u obe pesme. Naravno. Po mom mišljenju. U obe pesme. I jedna i druga. Zorana, ti znaš da si ti moj, odnosno da sam ja tebe, od kako sam te videla u ovom takmičenju, podržavam te i jako volim to što radiš i mislim da si ti budućnost narodnjaka, ovog posla, zvezda Granda. To sam ti već rekla i stojim iza toga. I jedna i druga kandidatkinje su pevale prvu pesmu Hanke Paldum. Melika je to mnogo bolje uradila. Ja sam imala zamerku na tvoje pevanje u pesmi Hanke Paldum. A to je Thriller, gde ti je na svakom završetku bio vrlo grub, imao jednu amplitudu. Ti i Bosana ste totalno različite pričate. Totalno, da. Znači, svaki je završetak bio... Po meni to je previše. I to Hanka tako ne peva. Vučeš unazad i neću dalje. Ali svakako treba da ideš dalje, pretalentovana i...
Volim pa, da pustite. Sad zavisi. Melika, ja nemam zamjerku na drugu Bože, pesmu. Bože, oprosti joj, ne zna šta priča. Ja znam i te kako šta pričam, i te kako šta pričam. To što vi ste zaostali u nekom vremenu, yes, to je druga stvar. Pesma... Krštenica. Šta, mili? Pa ovo je stara pesma. Stara, pa ja kažem, zaostali ste. Pa onda nismo zaostali u nikakvom vremenu. Pa i Hanka, i Hanka, Bože. I Melika je pevala pesmu koja je Hankina iz onog vremena. Yes. Pa je otpevala sve kako bliže. Treba. Da. Mnogo bliže. Mnogo bliže i mnogo je srdalinka. A valjda omladina ide napred, pa, pa ljulja, pa stigne, pa zavuče, pa to je muzika. Pa ne možeš ti ti to vuče. Gle, Bosanac će tebe podržati. Neće mene, nego Zoranu. Neće mene, nego Zoranu. Ja ne govorim s u ovom duelu Melika bila zaista bolja. Ja kažem, realno i tako, to je moje mišljenje, imam pravo. Dobro. Druga pesma odlična, isto. Hvala puno. Da ne bi lamentirao na tim muzičkim momentima, dobroveče obema, svaka vam čast. Dobroveče, hvala. Enije, ja ću samo reći ovako, interesantna mi je priča da gledam dva pileta koje su tokom ovog takmičenja u ozbiljne devojke porasle. I... razvitak vaš ovde na ovoj plotni je takođe evidentan. Međutim, ti meni imaš takvu vrstu otmenosti večeras u svom izvođenju. Takav stav kandidatkinja broj 2. Takvu nekakvu lepotu koja meni prija i da ne bih sad sve ovo ponavljao, meni je ovo nekako više prijelo i eto, to je razlog zašto sam ja najviše, zašto sam dao. Hvala puno. Zašto sam dao glas. Obe devojke bile, osetila se borba i ta draž borbe. Želja. I ja bih te molila, Zorana, da malo pokušaš da dižeš intonacije. Makar pola tona je nedostajalo u obe ove pesme malo gore, ti bi se bolje i osjećao. Jer nema pevanja dok se ne preznojiš, devojčice. Nema pevanja. Ne biraj uvek da ti bude komforno i tu neću se... moraš dići intonacije, makar za pola tona. I odmah će i emocija da dođe. I emocija i sve dolazi u tom slučaju. Znači, to ti je moj stvarno, evo i Snežana to možda potvrdi, savjet za u buduće. To smo konstatovali još dok si pevala. Tako je, tako je. Ti, Melika, u prvoj pesmi, ma u obe si briljirala. U obe. Hvala puno. Kako dobro, je pevala strofu, bre, ne čujete ništa. Jo. Dobro, Boski, ajde, čekaj. Ljuti, Boski, Bosanac, ako bi krenuli da tražimo naravno, zamerke. Molim? Ne, nešto Viki priča s Bosketom. Kandidatkinja broj 1 je slatka, simpatična devojčica, ali mislim da su glasovi jasno pokazali ko je večeras i generalno u ovom takmičenju veliki, veliki favorit, jedna prava, mala diva, u stvari ne mala, mlada diva, koja svojim talentom, beskrajnom jednom damskom figurom na sceni, koja se malo kad može videti kod tako mlade devojke. Bosanac, ove, ti to bajpas preskače ili udaraš mikrofon? Nije to kod mene, nije to do mene, izvini. Bajpas, kakav bajpas, daleko vi je, daj Bože. Pa ovaj prvi ili drugi, ne? Šta je tebi? Baterije mu oslobile na bajpas. Baterije, promeni baterije. Aj, ako ćemo o tome, a što je prva igrala, šta je sad, da. Ova je dama, ova je igrala. Pa e, ne valja kad igra, a važna kad je dama. Pa dobro, evo, kad si mi već dao šlagvort. Meni je žao malo, devojčice, broj 1, ovo je bio faul od strane mentora, nisi ti kriva zbog druge pesme, nego mentor. Ali naravno, ja pretpostavljam da sluša svog mentora, pa se dešavaju takvi faulovi, opet kažem, nisi kriva, ti si beskrajno talentovana, ali neću više o tvojim greškama, nije ni bitno, nisi prošla, svak kako, bravo, bravo, Melika, zaslužno pokazali su glasovi ko su šta si. Dobro, Mili. Ponosna sam na tebe. Češ ti, Popović, ovo prekinuti, ovu ti radu, ponovo. Zorana. Šta je, gde ćeš ti? Ja ću, samo da... Ja sam svoje rekla, drugo nije ni bitno više. Ne uskači u razgovor. Bateriju promeni, dečko. Gde ti se nalazi? Ili ovde, Mili, izvoli. Ili malo niže? Zorana, čekaj. Isključite. Ja ću Zoranu reći ono što sam rekao kad se prvi put pojavila ovo takmičenje. Jednom u 30 godina se ovakav vokal rađa.
Ali pazi šta joj daješ da peva. I moramo da čekamo šta god da peva. Ignor, najbolja. Znači, ona može Ignor. Da peva telefonski imenik. Jo, ovakav vokal se rađa jednom Mili, u 30 godina. Ovo si izleteo, to će ta tvoja zona komfora i odrešio si. Nemo je više voditi u tu zonu komfora. Samo da Niki ne prekine. Pa, meni je čast uopšte što sam te upoznao i što sam te upoznao u ovoj fazi. Kada ti imaš 16 godina i ako bude sve u redu, ja želim ogroman doprinos da dam da se ta od 16 godina ta karijera ali uradi pazi, i da postaneš bravo bravo beba to je to, hvala devojke sve ste čule, uživajte hvala. Imate mnogo razloga večeras za to naravno Zorana nešto kasnije ponovo ovde na našem stage-u predstavit ćeš se u okviru baraža a da vidimo kako se sa ovim pomenutim pritiskom nose naši naredni takmičari. Mi ćemo im pomoći tako što će im odavde pružiti pozitivnu energiju i aplauz, jer to njima mnogo znači, posebno u ovoj fazi takmičenja. Izvolite, predstavite se. Aleksandar Josifovski iz Ohrida, tu su baka i mama. Samo sam noćas da te nemam. Neba! Da ležim budan na postelji od snijega. Bijelo dugme je u pitanju. I tiho, tiho neka druga žena moje ime doziva kroz noć ružan sam. Dobar unuk. Da. Dobar, a? Dobar, dobar. Super. Vidio sam u snu Liljan bijeli crne konje i svatove bez pjesme. I tiho bez glasa odlaze nekud neki dragi ljudi gdje, a gdje ružan sam. E sad je jako bitno gore visoko. Hej noći, stani zove. Hvala lepo, čuli smo Aleksandra Josipovskog iz Ohrida. A sada Miloš Kovačević iz Temerina. Ovde su brat i kum. Ostavi mi makar sina. Prva pesma koju peva Šaban Šaulić. Miloš je u timu Marije Šerifović. Znani smo prvi u čijem domu vatra se gasi, ostaje se ta. Ali se pitam, gde je sad ono što s tobom gradi sva ona leta? Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu bol je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve, ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne, u srcu mom je.
makar sina. Ti si beše kum? Kum, kum. A ti si brat? Brat. Da, mlađi. Vidi se kod jedini, tebe. Jedini. Jedini. Premladi. Premladi. On je promenio nekoliko već zanimanja. Jeste. Jel' tako? Ali voli da peva. To je osnovno. To je prva stvar. Bože i da ostane. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne. U srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve. Ostavi mi makar sina. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi sne. U srcu mom je bolna praznina. Odnosiš sreću, odnosiš sve. Ostavi mi makar sina. Ostavi mi makar sina. Hvala, čuli smo Miloša Kovačevića. Sad se prebacujemo ponovo na Dohri da odlazimo. Tu su Deka i Baka sad zajedno. Volim kad si tu, Dejan Cukić iz Polje Ritam Band. Kad sam ljub, trebaš mi svaki put. Jedan dodir, jedan raz, jedna noć, samo za nas. Potraži me u pregrađu, mesec i zvezde kad izađu. Dole na uglu ja čekat ću, jer volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu. Kad sam dole, kad je pa, meni se on sviđa. Hoću sam, jema daj mi ruku, daj mi reč, daj mi ljubav, daj mi sve. Potrađi me u prelazu, kamo požuri po ulicu. Dole na uglu ja čekat ću, jer volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, yeah. Kad sam sam, kad sam ljub, trebaš mi svaki put. Jedan dodir, jedan glas, jedna noć samo za nas. Potraži me u pregrađu, mesec i zvezde kad izađu. Dole na uglu ja čekat ću, yeah. Volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, volim kad si tu, yeah, yeah. Hvala! Idemo dalje. Ponovo se prebacujemo sa Ohrida u Temerin. Put me zove Halid Bešlić, druga pesma Miloša Kovačevića, koji je to radio sa Marijom Čerimović. Brat i kum opušteni. Gledaju za sada 5 glasova dodeljeni. 3 glasa od Ane, Jelena i Viki. Put me zove, moram poći. Snjegovi su oko opnjeli, a pred kućom moje drage procvjetao bagrem bijeli. A pred kućom moje drage procvjetao bagrem bijeli. Hej zoro, hej zoro, hej zoro, ne svani, ne svani, ne svani, stara ljubavi, sa mnom ostani. Stara ljubavi, sa mnom ostani.
trenutno 4-4, da vidimo. Ali je napet. U, trenutno je sada 5-5. Ana je dala za 1, Bosana za 2. Trenutno je 5-5. Da li nešto može da se promeni do kraja druge pesme? Ej, Soro, ej, Soro, ej, Soro, ne svani, ne svani, ne svani. Put odlučiti o čemu se radi. Aleksandar Josifovski, Ohrid, bravo, maksimalnih 6 glasova. Dobro veče, Sanja. Dobro veče, što me ti ne izvede uz rok da igramo, ja još to da doživim. I ono kolo obećano i sve sam objedinila. Lako je tebi kad lepo igraš, možeš svašta da igraš. Miloš Kovačević, Temerin, opustio si se, možda više nego ja. Sigurno. Sigurno. Dobro, gasimo ove tastere i sada idemo da vidimo, ovo je interesantno, rock protiv folka je interesantno. Pa nerealno. 6-6, da. Nerealno. Pa realno. Da. Nerealno. Da. Dobro, ajde, glasajte, 3-4 sad. 3-3, niste ništa čuli, samo ste čuli 3-3. Ej. Evo ja ću prvo. Ajde. Kandidat broj 2 mi je onako po repertoaru bliži i to je jedini razlog što sam pritisnula taster broj 2. Nerealna je ovo konkurencija, svaki je u svom fahu fantastičan večeras bio. Čestitam. Dobro, hvala Jelena. Hvala puno. Miloše. Dva loša. Dva loša. Idemo. Miloše. Dobro večer. Dobro večer. Ne, kaže Miloše, kaže da. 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 Da, Jelena. Kako? Da, Jelena. Ovaj, da li ti, Miloše, znaš ko je radio pesme koje si ti pevao? Moram, moram, moram. Draga Stojković Pasavac. Da li ti znaš da ja sedim ovde pored živih legendi? Da je ona neinformisana. Ja sam oduševljena. Ne samo da je Bosanac radio, pa nego, je Snežana, nego je Snežana pevala prateće vokale. To su pa antologijski... Pa i ona zato glasala. Antologijski hitove. Nije pa naravno, ko, je za, ko nije za sebe, nije ni za drugog. E, važno je da je Viki ja i Bekuta da su ove kakvi su ova antologija? Ali Bosanac, što se ti onako ne k***iš kao Mili? Pa 11 miliona je... Ja napravim ovako, ne ume. Bacim 11 miliona. Zamisli, još da to objavim i kuk. Ne, pusti to, nego zamisli Jelena da na to kolo on još i zapeva. To bi bilo 110 još... miliona. Da, tako je. Da, ali ja želim da gledaoci znaju kakve si ti hitove, majstore, napravio, pohvali se. U svakoj emisiji moramo da imamo jedan deo kada pričamo o tebi. Ti si živila u Zemunu, u provinciji, nisi znala šta se radi u Beogradu. Ali, dečko, nemoj o Zemunu tako. Ja bih pa provincija Beogradska. Dobre, dajte se skočemo na... Ali kandidat broj 1, volim kad si tu, baby, znači, objašnjavaš. Lavi, baby, tu. Dobro, Mili... Mili je pravi. Oboje odlični, ali nekako, Miloše, ti si više energije izbacio. Ja sam samo po tome ono gledao, ajde sad da vidim ko će više i Miloš je pritisnuo. Da. Ajde, Boske, čujem tebe. Ovo sad ispada kao da smo se dogovarali. Pa ja stvarno, ja stvarno ne bih bio karakter kad ne bih glasao za drugog kandidata koji je bio egal prvom. Ja samo imam pitanje, Bosanac, izvini za tebe. Je se Miloš popravio u odnosu na prošli krug? Neverovatno da je, što bi rekli kod nas, od Blente enakog postade pjevač. Ostao sam Blento i dalje. E, nemoj se davat Blentaluku, nego se u pamet boja glasa, trileri, samo koči i konačno poči ono što sam ti govorio, razmišljati o čemu pjevaš. Bore me glava od njega. Hvala. Od njega me bore glava. Zato sam ga i gurnuo kod tebe. Ozbiljena predak. Dobro, čujem šta kaže Ana. Čekaj, nisam rekao za rokera. Pa ja sam
stari roker beogradski. Pa glasao si za njega, znači da je dobar. Samo u preglasavanju, ja kažem u preglasavanju. Si se izvini onda, ništa. Ana. Bio si odličan Makedonac. Hvala puno. Poubao peš, poubao ti se ne razume što peš, ali si dobar. Vrlo se razume šta peš. Odličan. Ana, izvoli. Bravo, Đole. Josifovski bio si nadmoćniji po mom mišljenju. Večeras u ovom duelu. Rok je rok, šta će? Šta kaže Viki? Hvala puno. E, da čujemo Viki sad sa stručnjaka. Molim te, stručnjaka. Dobro slušaj. Šta slušaj? Otvori uši i slušaj. Pa zato što sam, mislim, ja, kad ja pričam, tad je najveći rejting. Kako i onda se svi nakače, ne bili do minuta slavi. A pogotovo Bosanac, mislim, ovo je bilo upućeno Bosancu. Dobro. Miloše, mi počelo. Mi ovde... Ne završi. Evo ti ga sad, čuti. Miloše, mi ovde volimo kad neko... Ne pukne pod pritiskom, odnosno ko na ovoj ringli ovde uspe da se izbori i da bude još bolji nego što je bio u svim prethodnim krugovima. Ja sam te sticajem okolnosti slušala i na probi i ti si pobedio sebe večeras u odnosu na bilo koje tvoje pojavljivanje, a i u odnosu na ono što si danas pokazao na probi. Bio si odličan, to znači da možeš. Što se tiče Aleksandra Josipovskog, ja njega obožavam i uvek ću glasati za njega i on će mnogim rokerima u ovom takmičenju pomrsiti konce. Pošto ti njoj mišljenje. Daješ da komentariše hvala ono što nije glasao. Kako izdala narodnu muziku? Nisam izdala, ali Josipovski pa je fenomenalan. Pa poznata rokerka. I uvek ću glasati za njega i tu nema priče. Sale, ajde. Šta je bilo? Ajde. Maro. Preglasavanje. Maro duša. Miloše, ti imaš strašnu neku energiju, neki šiz imaš ti, dečko, nisi dobro, mislim, ali što to je u redu. Što te boli glava od njega? Ali pa zato što on sve čuje, ali izgleda kao da me ništa ne čuje. Razumete, na probama. I onda dođe na takmičenje i ovo si večeras stvarno radio jako, jako dobro. Bravo i vidi se ozbiljan progres u odnosu na prethodni krug. Bravo, Miloše. Hvala lepo. Ja bih volela da vidim te vaše probe, da mora da je šou. Pa dođi. Pa dođi. Josifovski, prva pesma za tebe nije problem. Druga pesma za tebe je bila problem. Ja ti čestitam zato što na konstantno ponavljanje, menjati pevačku deonicu na način na koji si ti to, odnosno mi smo uradili, držati se toga i držati pažnju jeste zadatak. Hvala ti. Hvala i tebe puno. Hvala. A ne, ali žir je stvarno, mislim... Šest, kraj, ovo, tri, tri. I onda kažu, Popoviću, ajde ti sad u vladu. Ne, sve je bilo fair play. Ajde. U isto vreme, bez mene. Ovi ste to da rešite i bez mene. Što? Ma nismo, nerealan je. Ajde, Sale, znaš ti to najbolje, ajde. A mislim, ja ću vam reći jednu stvar. Miloša sam u prošlom krugu pustio na iznenađenje svih vas i gledalaca i publike i opravdano i bio je loš. A sam ga pustio zato što znam kako peva, jer dečka poznajem 100 godina. Sad si bio zaista dobar. Ovo ti je treće pojavljivanje Josifovskom, 7. Puštam Josifovskom zato što su gotovo vratili 7 krugova kao. Čestitamo, evo i Đorđe ima čime da se pohvali u četvrtfinalu. Bravo, čestitamo. Ja mislim da ovdje si odlično ste radili ovaj posao, ali ništa manje ni Marija sa svojim Milošem, tako da još samo malo nedostaje u tom baražu. Ali vidjet ćemo koliko će biti popunjenih mesta, tako da sačekajte još kraj emisije, tad će se sve rešiti. Do tada, još jedna devojka će nam pevati. Hvala, to je to. Jedino ako imate još nešto vi da dodate Sanja. Možda. Ništa, prelepi su komentari, hvala svima, prijatno. Tako, i treba. Lepo da završimo ovo. Preostala je još jedna devojka koja će pevati sama, verovatno iz opravdanih razloga. Sama zato što njen protivnik je dobio koronu i, nažalost, ne može da učestvuje. Ali će je ocenjivati svakako kao da je... Da, ocenjivat će nju, da, kao samo, da. Dobro, to je to, idemo. Na scenu izlazi Anastasija Stanković, sama. Nažalost, njen, da kažemo, partner koji je trebao da peva u druge pesme nije mogao da dođe. Rano je K2, prva pesma. Dve drugarice ovde, Anastasin, dobrodošle. Hvala, Anastasija.
On ima 18 godina u timu Đorđe Davida. Spavaš kada vreme je da ustaneš, da završiš kad vreme je da započneš. Ono što životom zove se, ej, kasno je. Da budeš samo slučajni prolaznik, iz svoje četiri zida da ne izlaziš. Istina zove te napolje, ej, hajde prati je rano, o rano, rano. Ti kriv si mi za sve. Slušaj me, ja nemam vremena da ti objašnjavam i svaku svoju poruku da nacrtam. Pogledaj između redova, shvatit ćeš da mnogo duša zauvek se prodalo i mnogo ljudi glavu je izgubilo. Al budi jak i mogu da ti pevaju refren. O rano, rano je za tugu, za sreću kasno je. Ti što za drugu ljubiš, samo ti. K2. Bila je to njena prva pesma. S obzirom da nema drugog kandidata, odmah pevao i drugu pesmu. Ugasi me, Bardi Valjak. Ugasi me, zar ne vidiš da korim? Smiri me, zar ne znaš da se bojim? Ću do kraja, pobedi me, za tobom ću do kraja. Tako je dobro da vas ima, tako je dobro da vas ima. Smiri me, onako kako znaš. Imaš ruke koje ima i četiri glas. Smiri me, zar ne znaš da se bojim? Pobedi me, yeah. Sa tobom ću do kraja. Pobedi me, smiri me. Oh. Ho, da vidimo, pet. Sačekali smo dovoljno vremena, voleli bismo da smo ugledali Anastasija i taj šesti, ali nema, trenutno je pet i to je konačna odluka. Ana samo nije glasala, ali sa pet velikih glasova odlaziš u baraž koji će upravo startovati. Anastasija Stanković, Beograd, mlada devojka, 18 godina. Je se nešto promenilo među vremenu? Nije sve ostalo isto, samo idemo još bolje. Nego šta? Te, dobro. Ajmo brzo, idemo na komentare. Jelena, izvoli. Preslatka si. Hvala. Mislim da je ovo tvoj najbolji nastup do sada. Lično mislim.
samo malo pazi, pazi, pazi na kilažu. Eto, to sam htjela da kažem. Jer mislim da si se od prošlog puta malo, do duše i svi smo se bucnuli. Vreme je da počnem da radimo nešto. A, jedeš od nervoze, a? Da. Dobro, Maro. Ali prelepa, pretalentovana. Da. Ljubav s kojom te vi gleda, Đorđe. Izvijem. Ajde, Maro, reci. I... Daću ti ja moje vrijeme, pa ćeš pričati. Ajde, Marija, reci ti. Dobra si bila, Anastasija, večeras. Meni je samo žao mi je i pozdravljam Aleksandra Ljubičića koji je juče saznao da ima COVID i to je razlog zbog kojeg ti večeras pevaš sama. Pa možda čak i nije loše da ideš u baraž, da na neki makar način vidimo kako se odnosiš spram drugih kandidata koji su također tamo i da to negde bude poređenje i da duel nazovemo to tako. Ja mislim da je to baš tačno, tako kako si rekao. Eto, to je to. To je moj stav. Pa mislim da je to to. Ima. Ja sad imam da kažem zašto nisam glasala. Mislim da je to u redu. Izvoli, Ana. Pa nisam, kad uporedim Sanju i tebe, nisi mi za šest. Koju Sanju? Sanja Boban. Sanju Boban, aha. Da. Sanju Boban iz Gruda, stvarno... Pa ne treba porediti možda, Ana. Ja poredim. Pa negde, ne. A i bilo bi previše, Đorđe, da ide tek tako negde, lako. Negde mi ima smisla, ajde da kažem. Pa time sam se rukovodila. Jer su obe moje kandidatkinje. Mislim da to ti je Sanja veze, top to nema grom. Nema suza koji bi isplekao više. Da ne, je prošlo. Nije to. Anastasija pa može još jednom da zapeva u baražu. Why not? Da se... Why not? Ne, pa sad. Ajde, Jelena, ti završi. Ajde. Ne daj Miliju da priča, molim. Pa to je to, nema tu šta, ne treba. Đole, mislim da nema potrebe. Dobra pesma, super. Samo ponovi. I čao, doviđenja. Ljubim te, hvala. Ajmo. Ćao. Odlično te bodri, Đorđe. To je ono što želiš da čuješ u ovom trenutku. Nemoj da se predaš, brzo se vrati ovde još malo bolje. Eto, to je to. Dakle, prelazimo na baraž da vidimo koliko nam još kandidata nedostaje. Sad ćemo se presabrati i saopštiti. To je ta ljubav fatalna, zbog nje više nisam ni ja normalna. To je ta kulminacija, sve su druge njena imitacija. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža. Pesma moja kaže da te volim, volim ja. Ko preživi 12 godina u kape domozenica, taj je pravi hađija. Ko preživi 12 godina u kape domozenica, taj je pravi hađija. Šali tu da keleja, zar je Grkinja? Obu zupi kad baš šali tu da keleja, zar je Grkinja? Ja bi preživio to što me varaš ti, a to kretena neću ti oprostiti. To što me varaš ti. Aj landa landa lači, de lači sandala. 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 Ti tu mamu kirbori, kirbori, kirbori. Palo te baktali, le baktali. Još su ti usne umorne, i sve što kažeš znam da nije. Još su ti suve cipele, na polju znam da kiša lije. Još su ti vreli obrazi, u oku sjajne prolazi. Još ti na licu piše čija si. Neću, neću, di
dijamante, suvo zlato, briljante, ni safire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Ni safire, ni trubine. Hej zoro, hej zoro, hej zoro, ne svani, ne svani, ne svani. Poslednja emisija šestog kruga i da vidimo koji 12-oro idu dalje. Odnosno, koji 4-oro idu dalje, a 8-oro su prošli direktno. Vojo, ko je prošao? Pa evo, samo da podsjetimo malo gledaoci i našu publiku. Pozdravite naše kandidate koji su direktno prošli iz ove emisije, a oni su Novica Bulatović, 30 godina iz Podgorice. Takođe iz istog grada, 26-godišnji Nemanja Petrović. Potom, Karad Džekverović, 28 godina, Zenica. Zatim, Filip Jovanović, 24 godine, Vranje. Melika Morenkić, 21 godina, Srebrenik, Bosni i Hercegovina. Sanja Boban, 30 godina, iz Gruda, takođe Bosni i Hercegovina. Selim Selimović, 28 godina, Niš. I Aleksandar Josipovski, 28 godina, Ohrid, Makedonija. I sada Saša Popović ima reč. Izvolite, dame i gospodo, sreće. Neka izađe kandidat sa rednim brojem, recimo rednim brojem 5. Redni broj 2, redni broj 1. Izađite svi troje. Evo, stolice. Pomoći će Boja. Jedan prolazi, dvoje ispadaju. Kako ono beše ime, prezime? Denica Ahmetović. ZG. Tako je. ZG, Zvezda Granda, mislim. Zagreb, je tako? Hamza Sokolović, Konjic. Konjic. Čuo da konjičko kolo kod Bosanca je 11 miliona. Pazi, kolo da ima 11 miliona. Bože, to nisam nikad čuo u životu. Marijana Čebanov, Subotica. Znači, imamo brojeve 1, 2 i 5. U sedmo kolo, u četvrt finale, ide kandidat, ide kandidat, ide kandidat sa rednim brojem 5! Bravo, čestitamo, tvoja mentorka na nogama, kako bi to drugačije bilo. Čestitamo, Denise. Hvala vam puno, hvala žiriju. Hvala Grand produkciji, hvala vam svima. Nisi dobro. Više samo trgovac, sada si zvanično tako. U Grand produkciji pevač, čestitamo na tome. Ali imamo još mesta, vidjet ćemo ko će se vratiti u baražu. Hvala vam puno, izvolite tamo, sad idemo dalje. Ovako. Neka izađu... Broj 3, jednu stolicu samo s vama. Dobre, nek sedne jedan drugi brat u krilu. Ajde. Broj 3, neka izađe broj 9 i neka izađe broj 7. Au. Jedan prolazi, dvoj ispade. Kako se zoveš ono? Zorana Mićanović. I Šapca? Srđan Stanić. Švedska Ibrahimović. Hamštad, Hamštad. Aleksandar Kazić, Kovin. Dimitrije Kazić iz Kovina. Dalje ide! Dalje ide! Kandidat sa rednim brojem! Dalje ide! Kandidat sa rednim brojem! Seda! Lutko, polako, čestitamo.
Polako. Samo da dođemo malo k sebi. Dajte malo podrške za ovu devojčicu. Ipak ima 16 godina. Sa samo 16 godina očekivana reakcija. Ipak je od sada deo Grand produkcije. Hvala vam puno, jako mi je teško. Ja sam Zorana Mićanović, imam 16 godina i dolazim iz Šapca. Hvala vam puno. Bravo. Dođi u vamu. Ajde. Dobro. Neka izađu kandidati sa brojem 11, 10 i 6. Au. Kako se zoveš još jednom? Anastasija Stanković. 18 godina. Miloš Kovačević. Brejzović Aleksandar, 26 godina. 27, pardon, eto koliko sam se zbunio. 27. Kandidati 11, 10 i 6. Dalje ide u sledeći krug. Ide kandidat sa rednim brojem 10. Čestitamo, momče iz Temerina. Izvoli, imaš reč. Miloš Kovačić iz Temerina. Imam 23 godine. Hvala žiriju, hvala Grand produkciji, hvala direktoru naravno i hvala mom mentoru Mariji Šerifović. Hvala puno, hvala publici. Dosta si pričao, da ajde, vidi tamo, ajde. Ajde. Dobar si bio danas i prošao si. I sad nek izađu dođi kandidati vam, osam. Miloš, vam. Osam i... Ajde. Kandidati osam i... Četiri. Još jedno se predstavi. Kupčev Željko iz Podgorice. Podgorica protiv... Zorija Pajić, Beograd. Kandidati, brojevi, da vidim. 4-8! Dalje! Ide! Dalje, idu oba kandidata! Očekivano, mesta je bilo samo za jednog, ali produkcija odlučila da odlazite oboje u četvrtfinale. Čestitamo. Šta kažeš? Nije mi rođendan, ali hvala za poklon. Željko, izvoli. Impresije. Nemam šta da kažem, zaista veliko hvala produkciji, zaista. Hvala puno. Da, samo da dodamo ovo. Sad nam je ostalo još tri mesta da popunimo sve i moram da kažem da je ova večerašnja grupa možda bila čak i najbolja, a to ćemo da odlučimo posle ove emisije i naravno obavestit ćemo vas koji su 48, 37, 8, 9 i 40, pardon. Znači još troje vraćamo. Razumeli smo, hvala. Deco, možete idete. Da, još jedna luda noć, kao što kaže i sama pesma. Koja? Luda noć! Ja sam omate loše glas u ovom gradu. A ko si ti? Ti si voditeljka iz Finske. Dobro. Da, sviđa mi se Jana. Jana, ja sam Niko. Niko i Jana, lepo. Ali nismo ti. Nismo. Nismo Voja i... I Sanja, pre svega. Tako, to je to. I ja se zahvaljujem Mariji Šabić i... Hvala, Marija. ...celom njenom timu. Evo, Marija večeras ovde i sa nama. Hvala na podršci, zaista. Uvek na ovim unikatnim haljinama. I hvala frizerskom salonu Mister X. Vrhunski muški brend Navigare, prava plovidba za mušku garderobu i Diopta, naočare koje vam daju bolji pogled na svet i u suncu, a i za čitanje. A tu su i naši ostali prijatelji. Vitalica Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu, Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. A tu su i bioklinika Citrax Forte, prirodne kapsule za mršavljenje na bazi divlje pomoranđe. 9 puta jača formula, izgubite kilograme i celulit u Citrax Forte. Citrax Forte i serit će vas kao limun. Sa nama su i sportske kladionice Soker, koji su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki jackpotovi. Sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravo mesto.
Auto Čačak, generalni uznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda, dodelio automobil Škoda Scala. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. I Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom, bez veštačkih konzervana, sa Fast Energy. Jeste, a sledeće subote, dragi moji, dolazimo do četvrtfinala, prve četvrtfinalne emisije. Kako li će tada biti, to još uvek niko ne zna. Takmičari se spremaju sa svojim mentorima i daće sve od sebe da se kvalifikuju u polufinale. Laku noć!